Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 14.30, tu uz moju tonsku snimateljku Ninu Despot i surovog srpskog producenta Aleksandru Arsović. Za nekoliko minuta, za desetak, 15 minuta u studiju će biti profesor Aleksandar Đikić, pričat ćemo o situaciji na Kosovu i Metohiji i opštoj političkoj situaciji u zemlji. Pa vas u tom smislu molim da sačekate, bez veze mi da sad kreće emisiju pa da prekidam, nego sačekamo profesora pa da nastavimo razgovor dalje, a dotle će Nina da vas časti nekom muzikom iz studija. Nina, teraj. Snaga naroda, radio koji sluša vas. Snaga naroda.net. Čujete? Poštovani slušalci i gledalci, vraćamo se u studio, ovog puta, kažem i gledalci, u video formatu. Moj vaš današnji gost, profesor Aleksandar Đikić, profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici, prvi put, dakle, u video formatu u ovom studiju. On često gostuje po raznim televizijama, ali evo sad je kod nas prvi put ovako. Aco, dobro mi došao. Bolje vas našao. Uvek te prvo pitam šta ima novo na Kosovu, pa onda dalje rešetamo. Pa nema ništa novo, sad čekamo šta će se desiti u Beogradu. Oni signali koje oko sastava vlade se čuju nisu baš nešto mnogo ohrabrujući. Ma nemogući. Pa ćemo videti, barem ono što prolazi u javnost, šta će biti na kraju. Ja načup neku priču da će Janjić da nam zameni. Da bude Sajbija, to sam ja nešto čuo, ja se nadam da neće. Ali može se da bude vrlo veliki poznavalac Kosova i ovo je tako da bio i na inauguraciji Hašima Tačija jedini, ja mislim, on. Što vam jedan put ne postoje Haradinaja da se brine o vama i da... Ali bez šale, sad sam smrtno sam ozbiljan da bi mogli slobodno da postoje nekog od njih da bude direktor te kancelarije. Korektniji bi bio. Ne bi gore bilo nego ovo. Moram te pitan, evo više puta pričam o tome, da li, pretpostavljam da češljaš i šiptarske medije, da makar povremeno pratiš to? Da, pratim dosta. Pošto Aca inače govori albanski jezik, tako da mu nije problem da... Nemaš barijeru. Nemaš barijeru. Da li pišu korektnije nego mi? Jer ja vidim ono što piše Kohraditore, sutra se ostvari. Ovo što pišu naši... Ne samo mediji, bilo mi, oni su potpuno... Ja sam... Juče sam bio gost kod... u emisiji Slobodno srpski kod verovatno najboljeg kosovskog novinara Budimira Ničića.
gde sam objašnjavao zašto moj forum, pitanje je bilo zašto Srpski nacionalni forum stalno kritikuje srpske vlasti i predstavnike srpskih vlasti na Kosovu, a ne kritikuje, ne znam, Albance, međunarodnu zajednicu, zato što oni su izgradili neki sistem, oni su izgradili jedan parlamentarni sistem, oni imaju daleko poštenije izbore, oni imaju daleko pošteniju kampanju, nema ovakvih primitivnih pritisaka kao što ima ovde, verovatno ima nečega, ali ne ovako beskrupuloznih i vidljivih, znate, pa sad i to što je bilo, to bacanje suzavaca po parlamentu, pa gađanje jajima, zvaničnika i tako da, to su sve neki legitimni načini skretanja pažnje političke volje, nije to izmišljeno tu, to se dešava i u parlamentima drugih zemalja, i razvijenijih. I tuče, i svašta se dešava. Dešava se. A hoću da kažem, oni su izgradili taj sistem politički, to treba da čovjek dođe da vidi na Kosovu kako to izgleda. Dakle, imate vlast, imate opoziciju, imate nevladin sektor koji kontroliše šta se radi, imate, boga mi, novinare vrlo, vrlo sposobne, vrlo školovane, da ne pričamo o tome što svi govore jezike, a drugo što su i mediji su, nekako više ih ima i slobodniji su. Pa i srpski mediji na Kosovu su znatno kvalitetni nego i u Beogradu. Iako je kadrovski Beograd znatno bolje, da kažem, opremljen, to se dole radi, ne znam, redakcijama 2-3 čoveka, ali zaista rade svoj posao. Kad smo kod tih njihovih medija, recimo, prošle godine, ima više od godine dana, oni su uhvatili zvaničnike Euleksa u primanju mita. Njihovi novinari. To je ispala strašna afera, o tome se ne zna u Beogradu. To je novinarka išla tako daleko da je preko Skype-a našla tog koji je dao mito, našla ga negde u Nemačkoj i on je čovek uživo u programu svedočio kako je dao, kome je dao i tako dalje. Tako da su, žao mi što to moram da kažem, da priznam, ali mnogo ozbiljniji. Mnogo. Da li ovi mlađi šiptari govore srpski? Pa slabo, uglavnom, dobro, oni su uglavnom bili, govore smo engleski, jasno mi je, da, ali su zainteresovani. Imate, hoće da uče jezik, inače Albanci vrlo lako uče strane jezike, ne znam zašto tako, zato što im je jezik njihov materin je dosta težak, pa onda su svi drugi nekako lakši, dosta dobro uče, a interesantno je da ovi mlađi koji znaju srpski, oni ga govore čisto. Recimo, ovi su ranije govorili tečno, ali onako frajerski, da kažemo. A ovo je ovi ga mladi uče ga tečno. Nema, ako nauče nešto, to je kao da ja pričam. Da li među šiptarima, bar ovim obrazovanima, postoji svest o tome da bez obzira na koji način će se rešiti politička situacija ovde, da ćemo svejedno i mi šiptari i dalje živeti ovde, na Balkanu, i da niko nema točkiće da ode odavde? Pa kod njih ta svest nikad nije ni iščila, oni to znaju, oni su, kažem, politički su mnogo zreli od nas. Mnogo. Izgradili su kakvu takvu vidu? Ja se i družim s njima i tu nisam ni prekidao neke veze koje sam imao i pre rata sa nekim profesorima, recimo dobar mi je prijatelj Bekljuć Beček koji je dekan Fakulteta političkih nauka u Prištini, sad treba da mu idem u sledeću subotu na promociju knjige. Zvao me je kao počasnog člana, kako se to zove, prezentera. Tako da, svi su oni toga svesni. Mnogo su toga oni svesni nego što mi mislimo i nego što smo mi svesni. Oni su svesni prvog svog nacionalnog prostora. Dakle, mi možemo da pričamo, da se gađamo, da onaj dron što je nosio onu zastavu na stadionu Partizana, uopšte nije slučajno i onako u tom trenutku, na tom mestu, u onoj formi afirmisan. Oni taj prostor imaju negde u nekakvom čipu. I oni se više oko toga ne opterećuju. Pa kad bude, bude. Znači nisu u grču. A dobro im ide posao. Što s toga zaokruživanja prostora, dobro im ide. Mi smo prošli put u radio emisiji pričali o Albaniji, ja dosta često tamo idem. To je zemlja koja ne može se prepozna od pre 10 godina i danas. Opet, kažem, i u tom parlamentarnom životu imaju, ne znam, dve stranke, jedna je demokratska stranka, to je malo kao desna opcija, i socijalistička partija, ili kako se to je zove, što vodi premijer sad, kako se zove. Da pobeći ženu usjetim 100 puta sam. Rama. Rama, ajde. Tako da 102, ima neki, tako da vi, tačno znate, imate kontrolu, opozicija kontroliše vlast,
menjaju se te vlasti, nema ono kad neko dođe na vas, pa onda više nikad ne može ga skinjete. Ove, jer mi kad pogledate, u Srbiji smo imali jedinu promenu vlasti bez neke muke, ono kad je Koštunica predao mandat narodu, sve ostalo je bilo ili jogurt revolucija, ili 5. oktobar, ili ne znam kako će ovo da se završi, a jednog dana se sve završava. Ovo, ali, kažem, drugo, Albanija je zemlja koja ima izuzetno veliku obalu na strateškom, važnom strateškom mestu na Jadranu, odnosno Jadransko-Jonsko, u Mediteranu praktično, koja je miljenik Amerike, definitivno. A okružena, znači, sav prostor koji se graniči sa Albanijom je opet albanski. Tako da, bilo je interesantna jedna anketa koju je vodio juče Budimir Ničić po ulicama Prištine, gde jedan tako sa belom kapom i onim crnim orlom na kaže da je sve albansko od Soko Banje do ulaska u Kraljevo i do Atine. E, to njima stoji negde u glavi. Oni se time ne gađaju svakodnevno, znači nisu opterećeni sad u medijima, je, to je to, nego oni to jednostavno imaju usađeno. I imaće Srbija dosta problema ako se brzo ne bude urazumila u smislu ozdravljenja nacije, u smislu nataliteta, u smislu, ne znam, ekonomskog razvoja. Da ti se čini, jer to može skoro se desi. Pa ne čini se, ali Bog je veliki, vidjet ćemo. Da. E, bio si u Makedoniji ovih dana. Bio sam u četvrtak. Dok smo sedeli vamo, iznosim jedno svoje zapažanje da šiptarska sela stenju. To je nevjerovatno nešto, recimo taj deo kad uđete od generala Jankovića, to je granični prelaz, Makedonci ga zovu Dolno Blace, a šiptari ga zovu Eljez Han, jer tu navodno neki Eljez nekad imao neki Han, tu da su išli karavani za Skoplje, za Solun. Deda je moj tu da vozio trgovo. I kad uđete tu, prvo što vas sa jedne strane čeka policajac Albanac, drugi strana čeka policajac Albanac. Znači, može bude neki carinik Makedonac, oni su više vode cari. Sva sela okolo su albanska. Znači, kad do Skoplje, tako. Pre Skoplje krećete na zapad, prema Tetovu, tu su već sva sela albanska, vidi se sa novim kućama, novim džamijama, sa dobrom infrastrukturom, autoputevi, ne znam. A već kad uđete u makedonske delove, vidite da je infrastruktura mnogo, mnogo, mnogo slabija. A sela su vrlo ovako moćna, kuće su velike, sve to lepo, vidi se da to košta puno. I tačno znate kad ste u srpskom, odnosno makedonskom selu, taj zapadni deo Makedonije, to su Srbi. Oni kad se nađete u četiri oka s njima, oni vam kažu da su se prezivali, ne znam, Petrović, Petrov ili tako dalje. Zato što ih s jedne strane država pritiska, ne mogu da dobiju državni posao ako se prezivaju na ić, a s druge strane moraju da opstanu nekako, da imaju neku zaradu, neki posao, da bi opstali u tom okruženju albanskom. I onda šta će ljudi, to, ali su njihova sela znatno siromašnije, to se vidi. Reci mi tvoje mišljenje neko, dakle, to je baš mišljenje, niko ne može to znati. Kad bi neko rekao, recimo Amerikanci, aj sad, koliko bi trebalo šiptarima da otkinu pola Makedonije? Jedan dan, dva? Ja mislim da njima sad više nije to sporno. Oni su već otkinuli, ja to zovem funkcionalna Velika Albanija. To više, ona možda nije administrativno još uvek zaokružena, ali funkcionalno da. Oni se naslanjaju tamo, imaju autoput, imaju ilazak dole, čitava ta zapadna Makedonija, znači Gostivar, Debar, pa sve do Struga, Debar, do Ohrida, i Ohrid je većinski sad već, možda nije još uvek većinski albanski, ali tu je negde, jer ih ima dosta, koji se naseljavaju, tako da, osim onog starog grada, sve ostalo je većinski albansko. I mislim da njima nije sada nešto žurno. Oni to već kontrolišu. Oni to kontrolišu svakako. Oni imaju tu svoju vlast, svoje partije, svoju policiju. Ekonomski su znatno jači od Makedonaca. I tako da... Oni računaju, to će samo u ruke da ih pade. Pa jednoga dana će stano na most, na Dušanov most u Skoplju da kaže... Kako Skoplje stoji? To nije pola-pola, ali je... Pa, boga mi, još od pre 15. godina je većina dece koje se upisuju u prvi razred albanska.
sigurno ima 15 godina, ako ne i jače. Ranije je tamo 80-ih godina bilo otprilike 70% prema 30%, s tim što je bilo još tu i drugih, recimo, nacija, ne znam, ne. Nacija, Turaka, muslimana i tako dalje. A sada je tu sigurno pola-pola i vidi se da su se promijenili, svuda je dvojezični su natpisi na gradskom prevozu i što ranije nije bilo. I ranije su Makedonci živjeli sa desne strane Vardara, a Albanci živjeli u Bit Pazaru, odnosno preko reke. A sada već u, recimo, u tržnim centrima i ovo vrlo često se čuje albanski jezik, tako da pretpostavljam, ne znam podatke tačne, ali sigurno da je minimum da je pola-pola. Ti dobro poznaješ Šiptare, oni, koliko ja znam, pazi, ja nisam neki bitni poznavalac svega toga, ali oni imaju, dakle, Šiptare koji su muslimani, Šiptare koji su katolici. Imaju Šiptare koji su katolici, Gege, one... Ne, to su dva plemena, to su dva plemena, su Gege i Toske. Toske su na jugu, Gege su na severu, to je... Imaju pravo originalno. Ime, tako. Kako da ne, pa ja sam bio kod prijatelja nekih na Vaskrs, ne znam, davno, pre 15 godina u Valoniji, kod pravoslavaca. U Valoniji, koja je inače nije pravoslavni grad, kao što su neki drugi, kao što je Korča. Inače, Korča je grad koji je, pravo imu je Gorica, pa onda su Grci uzeli Korica, onda su sad ovi preimenovali u Korča. To je baš pravoslavni grad, a Valona nije, ali Valona ima 60.000 pravoslavaca. I to se slavi baš ovako, Vaskrs se slavio baš pompezno. Ali nemaju problem s tim, u smislu... Nemaju. Ne, kod njih je uvijek nacija iznad vere. Jer vidim da slabo mare i Turke, slabo ono, turskog ambasadora vole, to nema sumnja, ali Turke pa ne, nešto nisu ne pomazili. I Turci, i to su sad interesi, ali Turci baš ne gledaju blagonaklono isto na njih. A da ne govorimo o Arapi. Arapi ih brišu sa karte islamskog sveta. Ej, nisam znao to. Što? Da, pa što nisu dovoljno radikalni muslimani. Mada ima sada, pogotovo mladih ljudi, koji su okrenuti islamu malo više nego ranije. Imate dosta ovih vehabija, ima džamije su pune petkom, recimo, mladog sveta. Što ne mora da bude loše, naravno, ljudi veruju Boga svako na svoj način. Nije greška. Ali, kažem, više nego ranije. I tako, kažem, ima, katolika ima. Znate kao, u Albaniji imate deo severne Albanije i tamo prema moru, tu su uglavnom katolici. Recimo oko Skadrona, Malesija i tako dalje. A centralni deo Albanije su većinom muslimani. Od Tirane južno, osim Elbasana, svi drugi gradovi su većinski pravoslavni. A reci mi, njih imaju u Grčkoj, ali za sad ne pominju nikakve pretenzije. A to je ono, oni to zovu Ćamerije, taj deo Epira, ili tako, to je zapadni prema moru, gore, to je Janina, koji je ono još, Kozani i tako dalje. Kažu da ih ima dosta, oni se ni tog dela svog, da kažemo, etničkog prostora ne odriču, imaju ga negde u nekakvom čipu. Imaju, čak i skoro je bila neka izložba slika, borbi njihovih tamo u tim brdima grčkim. Tako da, to još uvijek nije došlo na red, ali ko zna. Kako se Grci odnose prema tome? Pa Grci su bili ranije nekako rigorozni, sad čini mi se da su previše mekani. Oni su imali neki sporazum, verovatno po pritiskom Evropske unije, da moraju da prime, ne znam, da li 500 ili do milion radnika sezonskih, pa su ovi iz Albanije išli tamo, puno je rada. Ja sve kad sam imao bio na letovanju tamo, pa neki Albanac održavao plažu. I sa mnom se sprijateljio, Bog zna kako. I onda me čuje jedan kako pričam sa ženom, srpski, i dolazi kao, pa tebi žena srpkinja? Ne, rekao, Crnogorka. A, kao, dobra, ako je Crnogorka. I je strano, to će lakše da pomutam. Šta pričaš, da vidi Bog. Tako da imaju, oni peške idu, samo nađu prugu i onda idu niz prugu, pa gde ih puduje, a vredni su radnici. Ja imam jednog mog bivšeg studenta, koji je veliki proizvođač šećete repe u tamo, u istočnoj Grčkoj, severoistočnoj Grčkoj, i on ima svake godine tri svoja radnika koji mu dolaze da rade od setve do žetve suncokret, ovoga šećete repe i pamuka. I kaže da su strašno dobri radnici. Baš su dobro izdržili. To inače primetio, pa i ovde po Beogradu su glavni fizički radnici bili eventualno Srbi sa juga Srbije i Šipra. Da.
Da. Niko iz Kragujevca nikad nije ovde stajao kod Vuka da, da, da radi. Pa zato su i uspeli u Zapadnoj Evropi, nije to samo mi pogrešno mišljenje imamo, da ne znam, nelegalna trgovina ovime, onime, ima tu i toga. A ne mogu baš svi da ali budu... ne mogu svi da se bave time, ima tu, oni su vredni radnici, to možemo da pričamo. Momo Kapor jedan pod Vuka, kao mi pocenjujemo njih, to je bilo pre 20 i nešto godina. Pocenjujem to jedan nacionalno svestan narod, vredan narod, ne smo mi njih da tako da pocenjamo, mi smo ih pocenjivali uvek. Kaži mi, kako je sad, kako stvari stoje sa Srpskom pravoslavnom crkvom na Kosovu i Metohiji, odnosno da li se narod sakuplja oko vladika, oko crkve, ili je kao i ovde, ono... Teška tema, pogotovo dole, Srpska pravoslavna crkva, odnosno eparhija Raško-Prizrenska, imala jedan veliki lom 2010. godine, kada je zbog navodnih nekakvih a što je se poticalo, recimo, iz redakcije Blica, Vesti, o tome vera novca. Da, da, a ne vide da neko osuđuje zbog toga. A evo, danas je 2016. godina, tih šest godina čak ni postupak nije pokrenut protiv vladike Artemija, a kamo li nešto drugo. Uzgred vladike Artemije je podigao, ne znam koliko već, koliko čujem, preko 40 crkava širom Srbije, Austrije, Australije, već gde je radio, ali ni nema nikakvih informacija niko koji proneveri. Drugo, tužili su ga da se vozi, ne znam, u nekom Audi A4, ja znam to je Audi, ovi, to je bio... Ovi svi voze peglice. Potpuno ništa spektakularno. Auto kakav je, pola Banjice ima takav auto, mislim, to nije ništa nemoguće. Ovo, tako da kažem, došlo je do zbunjivanja naroda i mislim do strašnog slabljenja eparhije Raško-Prizrenske, jer je većina monaštva napustila eparhiju. Recimo, manastir Sopoćani koji ima 30 monaha, sad ima, ne znam, dva. Pa ne znam, jedino se u Dečanima zadržalo monaštvo. Pa arhanđeli koliko su imali, pa ne znam. Ja ne znam tačnu brojku, ali Boga mi veliki, pa 80% je sigurno monaštvo napustilo eparhiju. Novo vođstvo eparhije nije uspostavilo takav neki živ kontakt sa narodom. Naravno, to su velike svetinje, tu nema priče, tu ljudi dolaze iz svih krajeva, ne samo Srbije, dolaze iz inostranstva, dolaze, mislim, neko ne se jednom u životu ukaže prilika da poseti, recimo, Pećku patrijaršiju, da poseti Dečane, to su veliki događaj u životu bilo kog vernika. Tako da ima, dolazi se, ali, kažem, mislim da je uzdrmano dobro taj odnos koji je bio između naroda i crkve uspostavljene eparhije Raško-Prizrenske tada 2010. godine. Naravno, ne treba sad biti ni idolopoklonik, pa ne znam, to se desilo kako se desilo, ali ostao je taj, znate, kad uđe neki crv da ruje, onda je to malo neprijatno. Evo, poslušamo jedan izvod, ako je tu, bio sam u subotu, ispred hrama, neka deca pevala i 300 čuda, između ostalih bio je patrijarh, pa ga je u prolazu jedan novinar mu je postavio par pitanja, ako hoćete, pustite to da čujemo, pustite dovoljno glasno da čuje i profesor ovde. Ja, profesor, je glupo. Kratka izjava, dobar dan. Kako izjava? Izjava za tebe, ja imam svoju emisiju. Da. Može kratka? Pa ne znam što vas imam. Evo sad ću da vas pitam, može. Kratko. Hajde. Kako komentarišete vozni park Srpske pravoslavne crkve ispred Patrijaršije? Prepuno džipova, Audija. Nije to stvar vladika. Eparhija hoće da ima svoja kola i da izdvoji malo arhijereja od drugih lica. A zašto? Pa da se zna da je to vladika, to je park. Koji vi auto imate? Koje se vozite? Ja nemam jedno, to je patrijaršijsko. Da, Audi A8 čini mi se. Pa ne bi ja znao to je. Je vas smeta što je registracijski broj 001 kod vas? Ništa, nisam ni vedao. Niste ni videli? Nisam ni vedao. U redu, hoćete li smeniti te vladike koje voze te džipove? Bože moj, da, što bi smeli izbog toga. Recite mi samo još jednu stvar oko Filareta. Da li se Filaret vraća za vladiku?
Pa on je razrešen, to je stvar sabora, ali mislim mišljenja je da se malo odmori. Zato se nije previše odmorio. Hvala. Profesor, ne znam koliko si čuo sada svega ovoga, ali Patrijarh opravdava vladike za ovaj vozni park i ovo kaže neće to, oni to hoće, eparhije, nije vladikama stalo dotle, nego malo na silu ih trpaju sve one automobile. Ne znam, Tito ništa znaju oni oko njega. To je stara priča, Stalji ne zna, Tito ne zna, kad bi znao. I to su te stvari, kad slušam ovo, znaš šta mi se čini, volio bi ti to prokomentariš kao čovjek koji je svakako češće u crkvi nego ja. Negde u vazduhu osjećam da može lako da dođe, da jedan pogrešan potez deli Srbe od toga da dođe do rascepa, ozbiljnog raskola u crkvi. Recimo, dovoljno je samo da kažu od ove godine Božić 25. decembra. I da je gotovo da tog trenutka rascep unutar crkve. Pa, prošlosti tog voznog parka, stvarno, ono što se vidi u medijima je ružno, barem da to sakriju negde, mislim, nije baš, ne mora baš da se, naravno, svaki, to su ipak ljudi možda i u godinama i treba da imaju normalan neki vozni park, naravno da putuju sigurno, da imaju dosta posla, ali opet ne treba ići baš ni u neke perverzije, mislim, da se vozi Maserati, to mislim koliko ima Maseratija na Balkanu ima. Jedno tri. To bi, mislim, malo je to previše. Čak i da je neko poklonio to, ne znam, eparhiji bi mogao da kaže da će deo novca, ne znam, kupiti drugi neki auto, a deo novca uplatiti nešto drugo. Pa, tako bih ja da sam, ne daj Bože, vladika, tako bih uradio. Ali, kažem, to neko rasipanje, to neko razmetanje sjajem, ovo ne priliči. Kao da su stvarno neki ne fensići se to. Stvarno ne priliči. Mislim, crkva jednostavno mora nešto, pogotovo u našem narodu, sad ćemo da se dotaći te teme stanja odnosa prema vere i tako dalje. Nama treba prosvetiteljstvo, nama treba, mi smo, zar crkva ne vidi da je naš narod izložen strahovitom šta razduhovljavanju raznim medijima, naša deca više ne znaju da pišu, naša deca ne znaju ko je Desanka Maksimović, znači nama treba kao u tursko vreme. I ovo je neka vrsta turskog vremena. Ovo, ti stvarno misli da crkva to ne vidi? Pa ja, ako vidi, a ne čini ništa, ako čini upravo suprotno, ako ide na vodu ovima koji to rade, onda može doći do toga da zaista dođe do raskola. Ne mora čak da se radi ni o Božiću, možda se radi o bilo čemu drugom. Samo treba jedna stvar da se desi i da dovede do raskola. Se vidi da je otanjilo skroz veza između crkve i narode, po mom mišljenju, postala vrlo tanka, dakle, to više nije... Pa imate nekih, recimo, manastira gde su duhovnici koji su prepuni vernika, jer ljudi beže iz gradova, idu tamo, jer vera ti ne treba radi nekakvog spoljašnjeg sjaja, nego radi unutrašnjeg mira. Ali ako to vera ne pruža, onda to možete da nađete bilo gde, u diskoteci, u komitetu, ne treba vam crkva. Ali crkva vam treba zbog toga. Recimo, ne znam, ima desetak manastira, recimo, gde zaista duhovnici rade vredno sa vernicima i oni su puni. Ljudi odlaze, znači nije im teško da pređu 70-80 km da bi prisustvali liturgiji. Ili da bi prisustvali posle toga nekakvom razgovoru o veri, ispovesti i tako dalje. To uopšte nije teško ljudima koji su vernici, a to što traže ne mogu da nađu, to je kao kad ste, ne znam, imate neku bolest, pa tražite upravo tog doktora koji vam treba, a nemate ga u blizini, pa morate idete tamo da ga ima. Ajde da ponovo pustimo ovaj klip, jer sam čuo da smo imali tehnički problem, pa da ponovo pustimo ovo, pusti od 20. sekunda, ne moraš da puštaš od samog početka, da i slušalci čuju, ti ja čusmo, a slušalci nisu čuli. Kratka izjava, dobar dan. Kako izjava? Izjava za TV, ja imam svoju emisiju. Da. Da može kratka? Pa ne znam što vas ima. Evo sad ću da vas pitam, može. Kratko. Ajde. Kako komentarišete vozni park Srpske pravoslavne crkve
ispred Patrijaršije, prepuno džipova, Audija. Nije to stvar vladika. Eparhija hoće da ima svoja kola i da izdvoji malo arhijereja od drugih lica. A zašto? Pa da, da se zna da je to vladika, to je eparhija. Koji vi auto imate? Koje se vozite? Ja nemam nijedno, to je, je Patrijaršija. Da, Audi A8 čini mi se. Pa ne bi ja znao to je. Jel vas smeta što je registrant 001 kod vas? Ništa, nisam ne vedao. Niste li videli? Nisam ne vedao. U redu, hoćete li smeniti te vladike koje voze te džipove? Bože moj, da, što bi smenili zbog toga. Recite mi samo još jednu stvar oko Filareta. Da li se Filaret vraćao za vladiku? Pa on je razrešen, to je stvar sabora, ali mislim mišljenja je da se malo odmori. Zato se nije previše odmorio. Hvala. A sve, da li na Kosovu vlada ovo šarenilo uniforme kod Popova? Ne, ne, ne. Ne, na Kosovu ne. Ovdje imaš crne, sive, teget i ona fratarska boja brava. Pa ne znam, nisam, znaš kako, zašto se nosi crna boja? Znači, pre pada Carigrada, pravoslavni sveštenici su imali različite odore, različite obojene. Od pada Carigrada se nosi crna, to je, da, to je tako. To je žalost, do oslobođenja Carigrada će tako biti. I, i sve drugo je nepravoslavno. Ne znam šta da vam kažem, to je... I, kao što ima i nas raznih, ima i tih ljudi po crkvi raznih, ali je tamo mnogo šteta što je mnogo osetljivo pitanje. Jesi čuo onu narodnu izreku, tvrda ruka prosto drži? Da. Mogu oni nose šta hoće ako im se to dozvoljava? Da. Sa vrha crkve. Da. A dok je bio German, ja nisam video... Čak ni German, a da ne govorimo o Pavlu. Da. Pavlo je bio vrlo strog. Pavlo jeste bio duša čoveka, onako, ja sam srećen da ga upoznam više puta, ali kad se tiče vere, to je bilo, tu nije bilo ni milimetar skretanja. Ja znam kad dođe, recimo kad treba da služi liturgiju u nekoj crkvi, bilo kojoj, pa sveštenici su u panici nekoliko dana, to mora da bude sve pod konac, nema improvizacije. Znači, nema preskakanja, nema, zna se kojim glasom se šta peva, sve to. Nije naivno bilo. Tako da Pavle je takav bio. A ovo je sad, ne možete vi da prepustite to, ovo je, podsjeti me sad na jednu izjavu, imali smo jednu izjavu potpredsjednika vlade Republike Kosovo, Branimira Stojanovića, pošto je moj forum podigao pitanje, ne znam da ste vi čuli ovde, da su u Kosovo ukinute vize za putovanje svima, osim Srbima koji imaju srpske pasoše. Jer u srpskim pasošima koje imaju Srbi na Kosovu stoji da ih izdala koordinacijona uprava ili tako nešto, koordinacijni centar, i ti pasoši ne podležu belom Šengenu, ni srpskom, a ni ovaj dole. I sad su Srbi sa Kosova praktično jedini stanovnici Evrope kojima treba viza. I mi smo dali to saopštenje da se to, šta su onda, o čemu su oni pregovarali u Briselu. Marko Đurić je kao rekao, mi ćemo sad to, pa šta ste čekali 4 godine? A u gostu usto, koliko čuje, Marko će ide s tog mesta na neko drugo mesto, pa će taj koji bude došao mesto njega da to smešno. I nama on kaže, u toj izjavi kao, to je individualna stvar svakog čoveka koji će pasoš da uzme. Da li će da uzme srpski pasoš ili će da uzeti kosovski pasoš? A inače, on je funkcioner Srpske napredne stranke, to je član izvršnog odbora Srpske napredne stranke, a inače je potpredsednik Mustafin zamenik, jel da? Može sve. Kako ti možeš uzeti pasoš po želji? Pa ja li to ću uzeti nemački pasoš, pa ne može, znaš, kako se, koji se, to je... I non stop imamo to neko mazanje očiju javnosti, pravilno slepim kod oču, kao... Ima ljudi koji veruju to. Ja sam mislio da nema, ali... Ima, uvek ima ljudi koji su... Reci mi, da li forum uspeo da ostvari uticaj kod Srba? Jeste. Prvi uspeh foruma što postoje već 2 godine, što je za srpske organizacije vrlo dugo vreme. Sezonski. Dugo vreme. Možda zato što nemamo para, ne znam, kad budemo imali para kako će se ponašati. Možda kupimo kola opet neka za mene kao predsednika foruma, neki Maserati. Maserati. Omanjak. Sponski. Znači, to je jedan uspeh. Drugi uspeh je što smo mi malo protresli tu scenu. Ja malo pre sam govorio da Šiptari imaju, oni imaju parlamentarni život, imaju medije, oni imaju i
tu postoji neki sistem kontrole jedni drugih. Nije to baš tako, oko nekih stvari se ne sme pregovarati, ne može se pregovarati kao što i ne sme oko nekih nacionalnih stvari, ali sve ostalo je predmet vrlo žustrih obračuna. Ove, mi to nemamo. E, forum je postao taj neki tag, mali kakav god daje, ali malo koji ovaj, pokušava da glumi nekakvu vanparlamentarnu opoziciju, barem u nekakvim mišljenjima. Znači, da su, ne možemo da se složimo sa time da Srbima trebaju vize, nikom drugom ne trebaju vize. Kako to može neko da se složi s time? I mi idemo. I narod nas prima. Narod u nama prepoznaje zaista jedan zdrav razum. A ono što je zaista obeshrabrujuće je što ljudi nemaju, što nam ne prilaze intelektualci koliko smo mi očekivali. Jer mi smo računali, probit ćemo led jedno 5-6 meseci, godinu dana, pa će ljudi da vide da nismo, da ne ujedamo, da nismo gadni. A oni već po strankama, kako da nam priđe? To je sve nešto mlako, pa vremena su takve, život ide, gde ćemo biti do godine, mi nemamo pojma. Kao da ćemo živjeti 300 godina, tako različno. Moraš svaki dan da živiš, ne možeš tako. Tako da kažem, to su malo ovako neke stvari koje meni, to je najveće razočaranje. A inače, što se tiče kvaliteta, drugo, mi smo preopterećeni, nas zovu novinari sa svih strana. Pa ovi koji su plaćeni da daju, njih ne zovu nas, ja ne možemo glavu da dignemo, ne znam, pošto mi radimo svoj posao. Htio sam pitan, da li ste vi zaista ono, najbolji tamo reprezenti interesa srpskog naroda. Jer onaj koji je u nekoj stranci, on prvo mora da vodi račune, ali tako? Ne može. Stranka, Milane, na Kosovu stranke ne smiju da funkcionišu. Znači, na Kosovu mora da funkcioniše jedan konsenzus, kako god naš mi mehanizam, da to bude neki nacionalni savet ili već šta to bude. Znači, ne sme da bude i ovako imamo dosta problema, još nam samo trebaju stranke. Ja kad se, neću zaboravim, kad sam 2000. godine prvi put išao u Goraždevac. Pazi, selo, prošto mnogo ljudi postradalo, pa ne znam, komšije su raseljene, nema više tih sela okolnih, Belo Polje, ne znam. Znači, samo selo, 900 stanovnika, 1000 koliko ih ima, tu u jednom selu, okolo je žica, ovaj, italijanski vojnici sa dvogledima ih čuvaju, na turbinima, oni, jo. Ja s njim pričam i čovjek kaže, ovde se, kaže, pocepa smo se po partijama. To je, kaže, svađa, što bi ono posle 5. oktobra 2000. godine, pa to je da izginu ljudi. Pazi, Srbi u okruženju, koji nemaš, prvi Srbin mu je na 50 km odatle. I on baš nema čime se bavi. Nema čime, nego da li je 5. oktobar ovo ili onda, da li je Demokratska stranka, da li je DOS, da li je... Otrov u krvi. E, to je, to na Kosovu, mi zaista kao forum to zagovaramo, da ne sme da bude, a treba da budu demokratski, naravno, nekakvi, izabrani nekakvi ljudi koji su u toj datoj sredini od ugleda, koji neće zbog obraza da se proda za neku platu ili za neku ne znam šta. E, to je ono što Kosovo i Srbima na Kosovu treba. Ovo nipošto. Ovo što se radi, ovo masovno učlanjivanje, ne znam, 3000 ušlo u SNS na Brezovici, ovde 2000, to su... Liste čekanja. Kome to pade na pamet? Kome to tako nešto možda pade na pamet? A pogotovo nekovi ko ide dole, ko vidi kako Srbi jadni žive. Pa, kako ćeš ti kao Srbin da investiraš u bilo šta? Ako ti ne znaš gde ćeš biti za 5 godina, za 10 godina. Možda ti da mu daš snagu, da mu daš, pa, je li moguće? Pa svaka srpska porodica je do sad morala da ima neku firmicu, da nešto radi, da nešto pravi i da se to, da država obezbeđuje plasman. Znači da uopšte ti ljudi ne razmišljaju, nego samo da budu vezani za svoju kuću, za svoju porodicu, da rade, da žive od svog rada, a ne deklarativno, nego da baš žive. To te puni zadovoljstvo, puni te samopoštovanje. Ljudi su dole izgubili samopoštovanje. Živiš, ne znam, od toga što primaš neku apanažu, ne znam, da li od Beograda, da li od Prištine ili... Humanitarnu pomoć ili da, nešto. Da. Tako da jasno mi je potpuno o čemu se radi. To, strančarenje, stranačko ovaj, prepucavanje po Kosovu uopšte nije potrebno. Evo, stiglo jedno pitanje, izuzetno, ovaj, Miki pita Jacu šta misli da li Priština kroz ovo tezanje sa zajednicom srpskih opština ucenjuje svog čovjeka u Beogradu sa mogućnošću da je zauzora daju kompenzacije, na primer, akumulacijno jezero, imovinu EPS-a i da... Ma, to toliko stvari ima, nije samo to. Pazite, prvo što Priština ne oteže ništa. Oni su rekli, kad budete vi ispunili to i to, to što se u Beogradu ne zna šta se radi, to je drugo pitanje. Prvo, Ta organizacija se ne zove Zajednica srpskih opština, ona se zvanično u sporazumu zove Zajednica opština sa srpskom većinom. I tu imate 10 opština. Imate 4 na severu i 6 na jugu.
neke su vrlo male, neke su po 2000 stanovnika, neke su malo, kao što recimo, ne znam, Leposavić, Mitrovica Mali. Prvo što to ne kažu korektno, jer šta znači sutra, ako se promeni etnički sastav u nekoj od tih opština, a to može da se desi, jer tu su, ima opština gde je srpska većina vrlo, vrlo tanka, šta, onda se praktično ta, drugo, kosovski zakon poznaje kategoriju zajednice opštine, uopšte nije, oni su mogli da se udruži bez ovoga. Znači, po kosovskom zakonu, a Briselski sporazum upravo gura Srbe u kosovski pravni sistem, i mogle po kosovskom zakonu da se udružuju te opštine, kao što su, ima opštine koje se udružuju. Što udružuju te opštine sa dobrim fudbalerima, recimo, pa ne znam. Može to da se uradi. E, to je, prvo, to naši mediji nas zamlaćuju. Pa, i samo gledajte albanske medije. Šta kaže Edita Tahiri? Čim dobijemo pozivni broj, počet ćemo izradu statuta. Znači, oni nisu ni počeli, oni nas 3 godine lažu da rade na statutu zajednice srpskih opština. Počet ćemo izradu. Znači, počet ćemo izradu kad dobijemo pozivni broj. 383, koji je dogovoren. Znači, oni ljudi ništa ne kriju. Ja ne znam zašto naši tako mistifikuju. Pa, ništa ne kriju. Drugo, šta je bitno? Da li će sad ovaj saziv parlamenta u Prištini ili će naredni to morati da radi? Bitne su 2 zakona koje će oni doneti. Zakon o Trepči i zakon o oružanim snagama. Znači, oružane snage su gotova stvar. Oni su dobili odobrenje od NATO pakta da mogu da formiraju oružane snage. To se kod nas ništa ne zna. Oni imaju vojsku, ja u Novoluci će vidjeti vojnike kosovske uniformama, idu ljudi na vojne vežbe. Samo zvanično nisu još registrovani kao vojska, nego kao bezbednosne snage Kosova. Pa čak i to kad je bio taj zaštitni korpus, kako se zvao, kosovski zaštitni korpus, to je nakaradno prevedeno. Nakaradno prevedeno. On se zvanično zvao na albanskom TMK, Trupa Trebrojtis Kosoves. Znači, trupe za odbranu Kosova, odbrane snage Kosova. A kod nas se, neko nam je poturio da se to zove Kosovski zaštitni korpus, nema pojma. Pa dobro, kod nas odlaži sve zavisi. Kojih ne zavisi to je to. I sada kada se tiče ovih privrednih takođe objekata, mi nećemo da vam ogazivati, pa ja uopšte ne mogu da shvatim da ljudi ne shvataju o čemu se radi. Gazivode. Šta ti u stvari, ako predaješ, kaže, deo jezera se nalazi na teritoriji opštine, ne znam, Novi Pazar. Velika stvar, spustit će nivo. Če bitno je te brana, gde je centrala, gde su postrojenje, sad da li je voda u gazivodama ili je voda u Ribarića. Ako spustit će nivo jezera, evo, sve u redu. Pa mi smo imali i u Jugoslaviji, kad je dizana ona velika brana kod Kuksa u Albaniji, pa je voda prelazila ovamo kod nas do Prizrena. Šta ćeš? To je, voda je voda. Ja sam zaključio sad, naravno, tako da to, izvinjam se. I drugo, oni su već ljudi privatizovali. Mi uopšte ne znamo koliko su Srbi koji su radili u državnim tim preduzećima zakinuti za materijalno u novcu od privatizacije. Dole se slobodi privatizacija, već je uveliko odmakla. Taj elektroprivreda Kosova, odnosno taj elektrokosovo, kako se zvao to za distribuciju struje, to pripada sad Turskoj nekoj firmi KEDS. Ne znam što znači taj akronim, nešto, verovatno kosovski, energetski i tako dalje. Ne znam sad da li su naši ljudi to znali za to, da li su ti Turci sigurno platili neke pare nekome, nešto, Srba je tu dosta radio, da li su išta dobili, ne znam, negde se procenjuje, mi smo to nešto u forumu razgovarali, da negde oko 400 miliona evra su Srbi koji su bili zaposleni zakinuti samo u toku u tim privatizacijama. Tako da, kažem, elektroprivreda, pa ne znam, železnica, pa sve to ostalo dole, mi smo se svega toga odrekli. A zadužujemo se u inostranstvu Boga Oca. Maksimalno. I pored pune kase. Kasa puna, a mi se zadužujemo. Kasa stenje po teretom para, a mi opet uzmemo neke kredite. Nekim. Sad stigli smo i do Srbije, pomenuli kredite. Ova posleizborna Srbija, kako ti izgleda? Pa, kao i predizborna otprilike. Sad su malo, i šminka je spala. Pa ne znam, sad još nije spala, još radi kidanje šminke, vidjet ćemo šta će na kraju da bude. Razne su kombinatorike, pazi, u medijima se ništa nije promenilo. Ništa. Mediji su i dalje. Hvala, evropski kurs. Dno. U parlamentu, opet šta imate? Imate kao te dve opcije koje će odudarati, radikale i Dveri i DSS, gde će opet biti tuča između... Evo, juče su radikali ušli u Lajkovcu u koaliciji sa SNS-om, baš vidim da udaraju opasno. Ma da,
Kažem, u republičkom parlamentu radikali će napadati ove, ovi će napadati njih i ovi će lepo da rade svoj posao. Šta je ključno? Ključno je promjena Ustava. Znači, da nam izbrišu Kosovo iz Ustava i da nam izbrišu ćirilicu. Odnosno, da dodaju latinicu, a ćirilica se posle sama pod tim... Sama. Kad kaže službeno upotrebi ćirilica i latinica, kao što smo sve do sada ovako prelazili preko svega, prećemo i preko toga. To su dve stvari. I plus koje kakve druge olakšice za buduće neke dezintegracije tipa Vojvodine, Sandžaka, zajednica opština i tako dalje. Tako, to je to. I sam premijer Vučić se ponosio pre neki dan da ima potrebnu većinu za promenu Ustava. Niko ništa ne pitao, ali se to zna šta je upit. Zna se zašto je naš Ninkan, recimo, da su na Kosovu, recimo, dobili ova koalicija, pa ko bi na Kosovu glasao za Vuka Draškovića, koji je u koaliciji sa Vučićem? Ko bi na Kosovu, mislim, za muftiju, ali dobili su 68%, ili koliko već beše, ono, 70, skoro posto. 168%. Dosta su dobili. Njima treba dvotrećinska većina tih Srba sa Kosova, kao da bi mahali da kažu da, ovo je, ljudi podržavaju našu, šta se bunite? Da, bome da radimo za njih. Ko ste sad vi tu, da. I tako da, kažem, to su te neke stvari. Drago mi što je čovjek postavio to pitanje, kažem, mnogo toga, u Evropu se ne zna, mi nemamo medije. A opet vam kažem, Prištini su mediji, ma kakvi, ma se rati za ove naše. Ja ne znam da negde postoji ovako kao naš. Kako te bi izgleda ova priča, na lokalu može svako sa svakim, jer na lokalu se rešavaju životna pitanja, a na Republici ne može svako sa svakim, jer tu se rešavaju beživotna pitanja, valjda. Ne znam ja koja se rešavaju, sitnice tipa građanskih prava, poreza, plata i tako, te sitnice se rešavaju na Republici, a sve one važne stvari, fontane, fenjeri i ovo, to se rešava na lokalu, pa je zato može svako sa svakim. Meni to lično na Kaligulinu orgije. Uopšte ne razumem tu psihologiju. Može svako sa... Pa nek napuste partiju, pa nek se reformiraju. Zašto je interesantno? Oni, svi ti iz provincije, koji sklapaju sporazume između sebe na lokalnim nivou, sede u glavnim odborima svojih partija ovdje u Beogradu. Da, da. I tamo može da bude riba, ovde devojka. Prošli put, posle prošlih izbora, znam da je u nekoj opštini na jugu, da su svi bili u vlasti. Dakle, svi. Radikala, da svi su bili u vlasti. Možda su bili u opoziciji. Znači, koalicija je sastojala sa nekih desetaka, da li je to bilo Svrljig ili negde na jugu. Tako da, mislim, mogu oni sve. Ne znam, kažem, prvo, rasuto je mnogo glasova na koje kakve srpsko-ruske stranke, rusko-srpske stranke, kao u Monty Pythonu, onaj Judean People's Front. Znači, to je rasuto jedno, koliko, 7-8% sigurno je otišlo glasova na koje kakve koji su dobili 0,5-1%. Da. Tako da, a ovo posle izbora, ja sam i očekivao će biti taj maskenbal, završen i sada su polako, sada Čeda, šta znam. Ja mislim danas su bili radikali na 30-sekundnom sastanku kod Tome Nikolića. Ali baš Šešelj nije došao. Nije, ali 30 sekundi i samo su tražili njegovu ostavku zbog diplome. I Tome je drugi razlog. I Tome je napustio sastanak. Pa ako je to najveći problem... Nakon 30 sekundi. Ako je najveći problem, onda ništa mora. To je ekskluziv. Meni je to zanimljivo, zato što imam utisak da posle izborna Srbija deluje malo šizofreno. Svi se trpaju da uđu, da se dočepaju nekog komadića u vlasti, da li sad u provinciji, da li u Beogradu, odnosno u Republici. Sve nekako počinje biva, maske su pale. Došlo je po mom mišljenju, eto i to mi prokomentariši, kažem, krajnje nezlobivo ovo, kažem, da mi se čini da je došlo do strašnog sloma ove patriotske neke priče koja se ovde proteže, boga mi dugo. Ne, patriotska priča mora da se redizajnira definitivno. Kažem, žao mi je što tu crkva ne učestvuje, što crkva nema tu svest da do kojih smo dubina mi već propali. Možda bi crkva mogla da, ne možda, sigurno bi mogla, pa sećamo se u vreme konkordata da je patrijarh tadašnji... Batine dobijale vladike na ulici. Nema, on je anatemisao poslanike u skupštini koji su glasali. Da, vrlo su radikalno radili, da. Postoji mehanizmi, mislim, crkva je odvojena od države, ta priča crkva je odvojena od države, kako da ne. Dobro, ne mora da bude vladika predsednik opštine, ne kažemo to, ali da nemaš uticaja na pastvu, pazi, deca kakva su nam. Deca su totalno, ja ne znam, ja sam bio sad, prošle subote, moja generacija imala godišnicu neku mature, pa bre, sve bre, ljudi, uspešni ljudi. Prođe 20 godina dok si rekao fiksni. Arhitekte, i dalje su isto vedrog duha, ljudi, sad, ova deca su ubijene.
I ja to mogu da ti kažem, znaš zbog čega mogu da ti kažem? Jer ja radim na Kosovu, ja viđam i šiptarsku decu. Oni su potpuno drugačiji. Bore se, muvaju se nešto, non stop traže nekakve stipendije, ovo, ono. Stalno su u nekakvom, obaveštavaju se, druže se međusobno. Ja sveć, kako, kako meni da plati nastavnika matematike, nego se skupimo nas 5-6 drugara iz razreda i onda sednemo, spremamo, pa ovaj zna tako, ne zna, onaj zna tako, i družimo se i naučimo matematiku. Kakve, to nije, koje uzimo časove matematike u naše vreme? Tu desu sa Kosova, srpsko. Kad prebaciš u Beograd, kad prebaciš na ovaj beogradski milje, oduzmi slobodno 50%. Da. Znači, ovde je još crnije gore nego što je tamo. Tamo barem svakodnevno vide da se nešto, da baš nisu, a ovde su se opustili. Ja ne znam, no, čini mi se, malo čas si rekao da ti se čini, pre uključenja, da srpski narod polako ulazi u terminalnu fazu. Pa kao da, tako deluje, tako deluje u svakoj oblasti, da nema Novaka Đokovića, ne znam šta bismo radili, mi smo bili u depresiji totalno. Pa ako je on jedino što treba da izvadi iz Srbije, onda smo se za suvu granu uvatili. Nema, to je nešto, znaš, ono da... ko biš pisao onda kad je Sale dao trojku Hrvatima, kao da je znao koliko će da... Žanetić. Da je znao koliko će političari da slave njegovu trojku, pucao bi na svoj koš. Jeste, oni se šlepuju, tako ne... Da, onda Telegram čestitke posla, ovaj pa posla, onaj, kao da je to mnogo važno. Meni se čini zaista... Nemo čestiti engleska kraljica, baš ga briga za... Normalno. Meni se upravo to čini da ova posleizborna Srbija, u stvari, zbog toga sam te pitao, počinje biva ružna, depresivna, kompromiserska i bez ikakvog pomaka. Možda mi ne vidimo. Možda mi ne. Ja samo sebe preispitujem. Možda mi ne vidimo pravo stanje stvari. Možda je malo, možda... Pa, ovaj način, ovo mora da se završi ili nekim dobrim upumpavanjem, može da se vlada ovako, ili upumpavanjem dobre količine novca od nekud, ne znam odakle, stvarno ne znam, ili nekom gadnom represijom. Ne može, ovo nije prirodno stanje. Kako može bude prirodno stanje ako ti imaš 80% stanovništva protiv NATO pakta, a 80% pro NATO snaga političkih ulazi u parlament? To nije normalno stanje. To nije odraz demokratije, nije odraz... Ja pitam goste ovih dana, pitam i tebe. Dva pitanja sam postavio svima. Jedno pitanje je, kako to da od Vuka Draškovića namo, to je kvarat veka, četvrt veka, svi patrioti pređoše kod Evropejaca, nijedan se odavde ne vrati. I drugo pitanje, da li bi, izađemo sad ovde na ulicu, navatamo prvi 250 na ulici, da li bi bolje predstavljali interese srpskog naroda nego parlamenta? Kako da ne, pa bilo koji seljak sa Zlatibora raspustišo bi da čovjek bi znao da šta bi radi. Radi se o tome što pređu zbog para. Jer jednostavno sistem je takav. Ako guraš neku patriotsku priču... Fali ti pare. Nemaš para. A ako hoćeš da imaš para, ne možeš da guraš patriotsku priču. I onda znači, zato pređu... Znači, para i patriotizma je konstanta. Od prilike, ne znam, da smo tu negde. Kad jedno raste, drugo pada. To... Pa ti kao novinar tog kalibra, već treba da budeš urednik na RTS-u, ohoho, koliko put. A to nema veze, to nikad ja nisam imao to. Kažem slikovito, znam je puno takvih ljudi. Jednostavno, ima ljudi koji imaju, ne da im se, hoće da imaju svoje privatne produkcije, pa ja sam Žika Šešir, ovaj u Valjevu što ima u televiziji Mač, što on ima sjajnu emisiju Bolje i žalke, baš sjajno, možda i najbolja emisija, a to ne možete vidjeti još samo preko YouTube kanala. Meni je jedan slušalac ovde predložio kao rešenje za srpski parlament da se bira kockom. Dakle, 250 nasumičnih ljudi, međutim, ako bi se birao kockom, onaj ko drži mašinu za biranje kockom, on bi opet bi Zoran Babić sedao u skupštini. Đuka. Fantastično. Da, pa to ti kažem. Opet bi isti sedeli kao slučajno izvučeni iz šešira. Čekaj, kad reče to šta bi se prošle godine sa onim izvlačenim lotova, kad se pojavili brojevi pre kuglice. Ja sam čuo u Burazeru da i dalje ljudi uplaćuju isto kao pre. To neverovatno. Znači, na oči te rade i opet... Znači, ne ostaje. I čak su skinuli sa YouTube-a taj snimak i dalje, ali se širi. Internetno ljudi imaju prilike. Naravno, mnogi su. Ali pazi, ima anketa, slagat ću te možda za par procenata, možda 1-2 gore dole, što je Nova srpska politička misao da recimo kod nas 43% ljudi nikad ne koristi internet. A od ovih 57, recimo, pornografija i Facebook. Većina njih koristi tako za neke, a možda par ljudi koristi za informisanje. To je tako. A recimo, kod šiptara nije tako. Oni su i 90. godina kupovali satelite, ja sam tu više puta kod tebe ovde govorio, kupovali satelitske antene, jer su hteli da imaju informacije koje oni hoće da imaju.
danas svi koriste internet, svi znaju jezike. U Albaniji pogotovo. U Albaniji nemaš čoveka nižeg službenika u opštini koji ne zna barem dva jezika. Znači, barem italijanski, svi znaju italijanski i engleski. To svi znaju. Meni je ovo fantastično sa tim kako Srbi uplaćuju loto, jer došao sam do zaključka da kad 5, 6, 7 kola nema sedmice, znaš, pa se nakupio. Da, ova, uvek dođe od 3 miliona i onda... Da, bome, i onda se zaključio Srbima samo 3 miliona završava posao. Manje od toga ne završava nikom posao. Da. Znaš, onda uzmeš Soma, to ti je... Ništa, 3 miliona ti taman završava posao. Da vratiš dugove, a ostali nek čekaju. Ostali nek čekaju. Tako nekako ispada. Aco, hvala ti lepo na ovom gostovanju. Žuriš, pa mogu smo nastaviti dalje, ali znam da imaš neke obaveze. Imam, ja sam danas ovde u Beogradu već ujutru putujem. Ujutru putujem, trebao sam danas da putujem, međutim, istekla mi je vozačka dozvola 17. maja i policajac mi napiše kaznu 20. maja kad sam se vraćao s Kosova. Kad sam dolazio, savesni policajac. Savesni policajac. I kažem, ako je to cena pravne države, platit ću. Sad ideš trolom po gradu. Sad ideš trolom po gradu, nemam dozvolu. Dok ti ne istekne pešačka dozvola, pa postaće... I mrtvo vladom, uzmem i tako da moram da se, tako da moram da regulišem te neke administrativne stvari. Hvala na pozivu i uvek si dobrodošao, ti znaš da si uvek dobrodošao i hvala ti puno. Ostanite sa nama, za 10 minuta se vraćamo u radio formatu. Vraćamo se u Gnev Srbije, mimo običaja ove emisije o politici, ali evo, čuli ste da je preminuo Bata Živinović noćas u 11 sati, pa eto, to je okrenio brni prilično važna vest. Ne mislim da će nešto promeniti u našim životima, ali Bata Živinović je zaslužio svojim radom da se pomene makar i da eto, neka mu je laka zemlja i neka mu je večni pomen, značio je za ovu zemlju i za ovaj narod. E, šta sam ono hteo sad da otvorim, ajde, kao neke naslovne strane sam nešto gledao danas, to je sve mučenje jedno na našim naslovnim stranama, da čini mi se gore biti ne može, toliko više nemaju šta da pišu, dotle je to stiglo, ja stvarno ne znam dokle to može da ide. Ovi se muče ili da ne pišu ništa. Besadržajni su mediji, to je suština cele stvari, potpuno su besadržajne naslovne strane. I sami mediji su besadržajni. Čim ne hvali, dakle ne smije da govori ni o jednoj životnoj temi na pravi način. Svaka životna tema je klizava. Ako se govori o siromaštvu, se govori o nezaposlenosti, zdravstvenom sektoru, o čemu god da se govori, tema je veoma klizava. I izbjegavaju bilo koju temu koja bi mogla negde da pokaže strelicom na vlast i gotovo. Tako da, naslovne strane su te, ona pevačica opet, ubila jedna mračna sekta. X se zove ta sekta, ne znam kako, neka mračna sekta je ubila. Jednog dana će vjerojatno i Batman da umeša prste u sve to i Superman i ko zna gde to može da ode u mašti ovih glodura. Onda kreće ozbiljna kampanja protiv Tome Nikolića, te ima vanbračno dete, te ima švalerku, progovorila, daje izjave i šta ja znam. Za Tomu Nikolića je mnogo toga problem. Najveći problem su mu diplome i eventualne ljubavnice. Njegov najveći problem je što ništa za Srbiju nije uradio. Nije on, ne treba te stvari nikada brkati. Predsednik države nije tu da bude besprekoran, nego da uradi nešto za državu i narod, kao i premijer, kao i političari, kao i onaj poslednji državni službenik na šalteru. Nije njima zadatak da oni budu neporočni, nego im je zadatak da stvore nešto za narod i državu. Toma Nikolić je neprimetan, evo, pune 4 godine, deli odlikovanja, hvali Vučića, hvali viziju i energiju, ništa taj čovek nije uradio za 4 godine. To je glavni problem. A ovo, da li on, i sad Šešelj što ga gadi, Šešelj to kaže, je li Toma napravio dete poslanici SNS-a, inače Šešelj je poznat po uzdržanosti te vrste, tako da uopšte je neverovatno šta se radi. E sad, Informer je raspisao 5 miliona nagrade za Jelenu, ko pronađe Jelenu Gubicu, kod ovoj zemlji nema policije, tužilaštva i tako dalje, nego lov na ucenjene glave, ono, kao, aj sad, ko će da... Jedan opšti cirkus.
Zatim, ovo su novi Vučićevi lavovi. Šta može u SNS-u se odgaji nego lav, ne može se odgaji nešto drugo. Naprimjer, lisice, nego samo lavovi se gaje tamo. I jedan od tih lavova je Milenko Jovanov, čovjek mi više puta bio ovde. On je bio u DSS-u do pre godinu dana. To su lavovi SNS-a. Zatim neka Marija Obradović, za koja imam pojma ko je, i Miloš Vučević, za koga bi smeo da se zakune, sad ne znam na pamet, ali smeo bi se zakune da je bio u nekoj drugoj stranci. Pre ovoga. Sve lavovi. Sve ozbiljni lavovi. Tako da... I sad spinuje se priča, Vučićevi saradnici neće vladu sa Dačićem, pišu Novosti. Lidera SNS-a pritiska vrh stranke kao predsjedništvo, joj ne žele kao saradnju sa... Ja naravno, ovaj narod je spreman da veruje sve što vidi i pročita. Nije tu predsjedništvo stranke pritiska Vučića, nego Vučić pritiska predsjedništvo stranke. Dakle, predsjedništvo stranke je prvo oslušnulo šta Vučić misli o tome, pa je onda dao izjavu. To nikakve veze nema, za stvarno neko misli da predsjedništvo pritiska Vučića. Koga pritiska? Selaković, joj, oni kao sad određuju Vučiću šta će radi. Pa to je cirkus, to je toliko neozbiljno da i to Novosti ne bi smele baš tako da pišu. Ali sad šta se radi? To je to. Kaže... Dragiša se žalio da prekida stalno snimak. Kako je tebi izgledao Nikolina snimak? Okej, dobro. Goran kaže, pokojni pater Pavle govorio za svoje vladike, šta bi tek vozili da se nisu zavetovali na skromnost. Da nisu dali zavet siromaštva, da. Pa, dobro, patrijar to lepo i kaže, nije to njihovo, to pripada eparhiji. I u celoj toj priči, ja sećam vremena, kada je tada najmlađi vladika, Vasilije Kačenda, tada je bio veoma mlad, ja mislim da je jedva imao 30. godina kada je proizveden za vladiku Zvorničko-Tuzlanskog, nešto onako ispod žita kritikovao patrijarha Germana zato što se vozi u nekom Chevroletu koji su mu poslali iz Sjedinici, čini mi se iz Amerike ili Kanade, sad nisam siguran, i kao da je to luksuz. Posle se Kačenda proslavio po konacima, nekim čudima tamo, džakuzijima i tako. To kod Srba tako ide. Nije to ništa neobično kod nas. Vidiš trn u tuđem oku, ne vidiš balvan u svome. To kod nas tako ide i tako valjda mora da bude, ali dobro mi je fora. To je rekao Kačenda jednom, kaže, pa neće ovu grob odneti ovaj konak i auto i sve to. Pa šta sad to znači? Biti monah znači živjeti skromno. Ne razlikuje se monah od običnog čovjeka. Niko ne nosi u grob, ni konak i ni Maserati. Ni monah, ni laik, potpuno svejedno. Bar meni nije poznato da je neko odneo u grob auto i konak. Međutim, monah životom svedoči o nečemu, a ne posthumno time što nije odneo nešto na onaj svet. Ilija kaže, šta će se desiti sa zdravstvom i školstvom na Kosovo i Metohiji, hoće li to skoro biti ukinuto od strane Beograda, da li će po vašoj proceni izbaciti Kosovo i Metohiji iz Ustava Srbije? Srdačan pozdrav, Ilija, to postavlja pitanje profesoru Đikiću, međutim, kao što rekoh, ne možemo, uneli su mi tokom emisije jedno pitanje, prosto kako stižu pitanja, vrlo je nezgodno ulaziti u studiju svaki čas u nosti, rešit ćemo to vrlo brzo, ćemo rešiti taj problem. Pa ćemo moći da postavimo pitanje u realnom vremenu. Evo daću ti svoje mišljenje, iako mi ga nisi tražio. Sve će se prebaciti u šiptarske institucije. Sve će biti ukinuto od strane Beograda. I da li će Kosovo i Metohiju izbaciti iz Ustava Srbije? Naći će formulaciju po kojoj će to zapravo uraditi. Jer ovde praksa je pokazala i u međunarodnim odnosima i unutrašnjim političkim odnosima da je dovoljno da formulacija bude mutna i da sve ostane u tumačenjima. Pa tumači onaj ko je na vlasti, tumači kako on hoće. Dakle, što je formulacija mutnija, to su veće mogućnosti tumačenja. I tako će Beograd to i raditi, preko tumačenja. I uvek kad vidiš nešto, neće ti reći, ma ne, nije to to. U stvari, vi ne kapirate šta je naš osnovni cilj. A taj cilj će doći na kraju, kad je sve završeno, kad se završe pregovori, onda ćemo to... To su priče za malo decu. Naravno da će ukinuti sve institucije na Kosovo srpske. Šiptari to traže uporno i to je tako.
Dragan kaže, pitanje za gosta, imaju li kod šiptara žene odlučujuću ulogu u porodičnim odnosima, nije li to ključno pitanje u poređenju stanja u kome se nalazi srpski i šiptarski narod? Nažalost, Dragan, evo i ni to ne mogu postaviti pitanje profesoru. Šteta, jer on je ozbiljan poznavalac tih njihovih odnosa. Mogu ti kaži šta ja mislim o tome. Ja mislim da islam, bez obzira koji islam, ovde ili u Saudi Arabiji ili bilo gde, pretpostavlja muškarce kao nosioce i politike i društvenih odnosa i tako dalje. Pretpostavlja muškarce. Mićo kaže, pozdrav Milanče, da li ti to ne znaš ko je Marija Obradović, pa brate mili, još jedna od bajnih voditeljki sa KCN-a, je slepa, ali da li je pametna, to ti je mlada lavica Vučićeg SNS. Pa kako? To ti pričam sve laovi, kod njih nema ništa manje od toga. To se vidi po tome kako nam dobro ide. Laovi prave o... kuku majko sa tim laovima srpskim političkim. Ja, baveći svojim poslom 5 godina, nisam našao 2 političara da imaju malo smisla za humor. O inteligenciji već kako ko. Ima i bistrih, ima i ne mnogo bistrih, ima i vrlo pametnih i vrlo glupih. To je jedna čudna mešavina koja nije okupljena po nekom kriterijumu za koji mi mislimo da je okupljena, nego okupljena po nekom 10. kriterijumu. Kriterijum plen i poslušnost. To su glavni kriterijumi. Ali, upadljivo je odsustvo smisla za humor. Odete u kafanu u 10 ljudi, naći ćete petoricu kod Srba koji su šalci, koji vole zezanje, duhoviti su. Kod političara u 50 ćete jednog naći da ima smisla za humor. To je ovako vrlo interesantno, to je moje zapaženje i potpuno sam siguran da ovaj, je tačno. Evo ga Dragan na Skype-u. Alo Dragane, pozdrav brate moj. Jesi dobar. Dobar. Najbolji na svetu. Ma, nisam baš najbolji na svetu, ali ni 5. mesto ne loši. Jesi moj, ne tako. E, dobar je Aca, Aca je car, obožavam da ga slušam. Ono. Aca je dobar poznavalac tih stvari dole i čak, evo sad da kažem i to. Aca mnogo jasnije i bolje vidi situaciju nego što to u emisijama iznosi. Pa da. On, naravno, priča umereno, ali Aca odlično vidi situaciju. Pa, evo vidiš ti koliko se on razlikuje od ovih domaćih ljudi koji tumače i gledaju i snevaju prilike. Koliko on to realno opisuje. Ja delim apsolutno njegovo mišljenje, pa svako ko je ono bio dole, ko je jel, bio uključen u ta dešavanja na ovaj ili onaj način, zna tačno šta je u problemu. To mogu samo ovi, kako se zove, iz Beograda, iz svojih fotelja i kruga dvojke dela prdaju te gluposti, i onaj, razumeš, ko je bio dole i ko je video to, zna o čemu se radi. I to nema, stvari su tu vrlo jasne. To, da, stvari su potpuno jasne, samo je pitanje šta mi hoćemo da vidimo ili nećemo vidimo. Krug dvojke ne da ne vidi, on ne želi da vidi, on prosto vidi samo sebe i sad svi treba da budu u funkciji kruga dvojke. Znači ako da. Srbi na Kosovu treba crknu da bi krug dvojke živeo, oni će reći ok, crknite. Da. Ta skorevički, te mentalitet, ovaj, to je dobro Brdar opisao, ovaj. Mislim, nisam mogu da se javim zato što su me, znači, uništili su me, znači ono. Ovi privatnici, tako da je ono bilo veselo. Da, su ovi privatnici? Ma, brate, znači ljudi su ono, vrh vrhova, mislim, ne znam kako će odizati on kraj sa njima, lajte. Krug dvojke apsolutno će žrtvovati sve, sem kruga dvojke. To ti je trgovački mentalitet koji ti kaže, on pretpostavlja da u radnji, samo radnja ima vrednost, zato se ona ne prodaje jer je vrijedna, a sve što se donosi u radnju ima cenu, roba. Jasno. Razumeš, ne? I to je to. I ovaj, zato što je naša elita trgovačka, ona smatra da sve ima cenu, da sve može se proda, da samo ona ima vrednost i da je ona nezamenljiva. To se jako dobro vidjelo recimo kod ovih projekata na kojima ja radim, pošto su mi oba šefa komercijalisti, trgovci. Oni nas gledaju kao trošak, a recimo, pošto se zbog obima posla sam ja morao da unajmljujem ovaj, još neke ljude, ja njih gledam kao ono ulaganje, kao nešto što će mi doneti dobit kasnije, ali ja znam da prvo moram da uložim dosta u njih, da ih obučim, da ih ono, da im kažem šta treba da rade, razumeš?
I onda su mi duš popili što sam ovaj na rok ocene. Ovaj, rekao, ljudi, hoćete se to završiti ili nećete? Znaš, i na kraju je bilo ono kao... Nema tu, kako ti kažem, pošto ove stvari su generalno matematika. 2 i 2 je 4, ti tu Boga nema tu da ti se priviđa i da ti želiš da to bude drugačije i da tumačiš drugačije, ne može. Znaš. Ne može. Ne, skoro sam pročitao jedan tekst izvanredno, jedan Azijat koji živi u Americi, piše, odlično je neke stvari uključuju, upravo ovo što ti pričaš, on priča, kaže, akcionarska društva u Americi, jeli? Aha. I kaže sad, jedna predstava o tome kako akcionarska društva u stvari rade dobro jer mnogo je malih interesa akcionara i tako dalje. Kaže naprotiv, što je manji broj akcionara, što je manji broj paketa koji drži pojedini akcionar, to je samo se radi o dividendama. I onda, samo ih to interesuje, ne interesuje ih ništa drugo. I kaže onda stalno uzimaju neke menadžere koji maksimizuju profit, a to znači ukidanje razvoja. Da, i svih tih stvari, i kaže, onda kreće tehnološka zaostalost i rovima je samo stalo do dividendi, sve vide kao trošak. Jeste, to je što je Mjedrag Zec objašnjavao kada je bila invazija zlata iz, u Španiji, Hildagos, ljudi koji samo izdaju, da ti ona jedna jabuka na kraju košta, ne znam, 200 grama zlata. I ovi svi plaćaju, pošto zlata ima koliko hoćeš, ono, Peru, Inke, Maja, razumiješ. Da. Pobijeno, a generalno jedna jabuka košta ono 2 groša, znaš, ali ovi su nabili cene, zato što kada god, to ima u ekonomiji pravilo jedno, loš novac istiskuje dobar novac. Kada imaš preprodukciju nečega lošeg, a isto je klasa, recimo loša kola ili loši avioni, ili loši avioni će uništiti dobre avione. I sa njima ti, oni vuku i lošu filozofiju, jer ti koji su proizvodili loše, oni nameću svoj loš proizvodni proces, lošu etiku, loše sve. To je, pazi, tu su dalje, i dalje kola i dalje avioni, ali su loši. Kaže, gledam neki američki film, dvojica pilota u onom A-10 lete, i avion počinje se tresa, ovaj kaže, šta se plašiš? Kaže, plašim se što sedim u avionu od najboljeg ponuđača. Da, pa jest, da je dobro, A-10 je rađen kako treba. Dobro, ali to je zezadnje na račun najboljeg ponuđača, znači... Da, to je njihovo, no, da, to je ta logika, kako se zapomnio, ako ne A-10. Proizvod istiskuje dobar, jer vremenom... najbolji ponuđač, jel tako, dobija sve, a on je već minimalizovao što je mogao, već je otanjio. Tačno. Pa to ti je kad bankar kad ti preuzme, on će uvijek težiti da pretvori ceo svet u bankare i ceo svet u ljude koji su zavisni od kamate. Njemu proizvodnja apsolutno nije, on nema tu svest. Razumeš? I to mi je bilo smešno kada sam doveo čovjeka da se upozna sa projektom i na kraju on je rekao, kaže, kad je on meni opisivo tu svoju ideju, šta on hoće da uradi, to mi je izgledalo kao meni pokušao da uvali kilo bakra. A ja radim nešto sasvim drugo, razumeš? Znači, za njega apsolutno to šta se radi nije bitno. Bitan je samo trošak i dobit. To je krajnje svedeno. Ovdje postoji jedan izraz, odnosno postoji u teoriji jedan izraz koji se vrlo slabo u Srbiji pominje. Novac koji nije prešao preko tržišta. Da. Drugim rečima, to je onaj novac koji je ili virtuelni novac, ili je štampani novac, ili je bilo šta drugo. I ja sam baš teo danas s tome pričao, dobro si naletao i dobar si sagovornik za tu temu. Sad zamisli da Srbija ima privilegiju da štampa svetski novac. I sad tebi neko kaže, treba mi, ne znam, 10 milijardi dinara da mi date na zajam. Ti odštampaš ili mu samo fiktivno prebaciš doznaku. Digitalno. To tebi ne diže inflaciju u zemlju, jer to izlazi na polje. Zato dolar može štampa neograničeno. Inače, kad bi se sav koristio u Americi, da viš kako ne bi mogao. Jeste, i zato smo i dobili kredite 70. godina, kada je bila naftna kriza, jer se javio višak dolara, zato što su petrodolari... Počeli se vraćaju u Ameriku. Puko je zato što, kako se zove, posle opet krize, imao si smanjenu naftu, jer si vezao dolar za naftu, a nafta je ukinuta bila embargom, i onda si imao višak dolara. I zato su te zlatne 70-te kod nas, jer smo svi masovno se zaduživali 70-ih godina, zbog toga. Upravo to sam hteo da kažem. To ti je logika. I sad mi damo, recimo, nekoj Rumuniji 10 milijardi dinara, na primjer. I sve to funkcioniše dobro. Ti si im dao ništa, dao si im obećanje, oni su tebi za to krvi znoj davali nazad. Međutim, kritičan trenutak se pojavljuje kad oni tebi vrate tih 10 milijardi dinara i ti sad imaš u zemlji i izazivaju ti inflaciju, ti moraš brzo da ih plasiraš ponovo. Tako, to je ona iluzija da ti možeš da štampaš neograničeno, te baš briga. Odnosno, iz tog proizlazi sljedeća iluzija da zajmodavci
su vrlo strogi. Ne, zajmodavcima je urgentno da ti daju pare. Oni ti ne daju pare, daće ti pare uvek. Dakle, nikad se ne postavlja pitanje da će ti dati pare. Pa šta će onda raditi sa svim tim parama kod sebe? Pa jest, pa jest. Ali znaš što je problem kada ti bankari preuzmu, kada ti pređe ovaj težište ekonomije sa proizvodnog na sektor usluga. Da. Ti onda satireš kompletnu svoju naučno-industrijsku bazu. I ti onda ljudima više se ne isplati da bilo što razvijaju, da uloču nove tehnologije kada već postojeće mogu da jeftino proizvedu i da na konto njih da naprave profit. To je u avionskoj industriji jako uočljivo. Uočljivo zato što ništa novo nije urađeno od 60. godina. Apsolutno ništa novo. Sve što je urađeno, ajde da kažemo, nazovi napredno, ti je isto to, samo po manjoj ceni. Ništa više. Samo usavršavanjem procesa, ne znam, i kako se zove, ček sekund, da, ima telefon, neću, javit ću se kasnije. Cela poenta je da bankarski taj sektor usluga, on generalno uništava razvoj, jer njega ne interesuje rad, njega interesuje kako on zarađuje pare. I gde god imaš, znači, te zemlje koje su bogate i koje, ono, imaju mnogo novca, oni na kraju se raspadnu zato što jednostavno, kao kad ne vežbaš fizički, postaneš debel, na kraju dobiješ infarkt ili ne znam, jednostavno se ono, od gojeznosti, razumiješ. Čak i ovo kad se desi kod nas, vrlo interesantno, kad kaže Vučić, puna nam je državna kasa i dalje se uzimaju zajmovi. I pa oni te okupira da bi ti davao pare, ti tačno, možda sam ne bi ni tražio. Tačno tako. E, ali onda imaš problem, ti kad imaš te pare, ti pošto si uništio bazu ljudi koji mogu te pare da upotrebe, ti te pare ne znaš na šta da upotrebiš, ne možeš napraviš nijedan projekat, ničega. Od železnice do Klojski šolje, jednostavno ne znaš, jer svi hoće da izdaju. Da izdaju stanove, da izdaju da žive ni od čega, da žive od kamate. To postoje glavna preokupacija. Recimo, interesantno je, dve su teme koje hoću samo da ti spomenem. Reci, naravno. Recimo, ono što je interesantno što sam u ovim arhivama što sam našao, u Srbiji se odmah posle tamo nekih 40. i 50. godina 19. veka, znaš šta se desilo? Zavladala je zlatna groznica, lovna blaga. Jer je, kako se zove, odjednom se pojavila, kako bi ti rekao, neki abar je prošao da u Srbiji postoji gomila zakopanog blaga od naših starih careva, kraljevi. Svi su išli to da traže, razumeš? Da. Znači, tako da te priče o zlatnim groznicama, to što je desilo u Americi, ono što si pričao, nije to samo za Ameriku vezano. To je svaka zemlja koja se oslobodi. Sad Amerikanci su oslobodili Indijanaca od domicilnog stanovništva, ali razumeš, mislim da jeste bio genocid, sve je to okej, ali kada god imaš takvu slobodu naroda koji je bio, ajde da kažemo, zarobljen, on automatski teži da za što manje uloženog dobije maksimalni profit. Sa što manje rizika. Jer njima je muka rizika. I ti Amerikanci, ti naseljenici koji su dolazili, ne zaboravili, nisu oni dolazili zato što su oni hteli, nego su tražili, nije im bilo omogućeno u starom svetu da napreduju. Oni su također bili, ajde kažemo, robovi ili druga klasa koja je bežala u Ameriku da bi se ostvarila. Isto kao Srbi po Turcima. Razumeš? Znači, isti je proces. Isti. Ne, što je to? Reci, ima se drugu stvar. A što se tiče Albanaca i žena, pa mislim, brate, šota galica, ako njih su žene ravnopravne, od uvek bile. U mojoj jedinici, mom kapitanu je albanska snajperkinja, otkinula nogu sa snajperom od 12,7 mm. Bez problema, imali su oni žene u UČK još tad. Bez, ono, razumeš, bilo kakve seksualne diskriminacije ili to kod nas što se sad tek kako se zove ubacuju devojčice sada, to su oni od uvek imali i ravnopravno i dobri su borci bili, zato što su male, ne možda ih pogodiš, ima malu siluetu. Ma ti znaš da u islamu računaju poreklo, da i džilu, znaš šta je? Računanje porekla po ženskoj liniji. Da. Tako da tu uopšte nije naivna priča. Mi ih vidimo ovim feređama pa mislimo da nisu uticajne. To je glupost. Ne. Kao što mislimo da Crnogorke nisu uticajne zato što se onaj glumi tamo šepuri muž, znaš. To kad oni ostanu sami, oni znaju ko je glavni. To pusti te priče. Da, to je jedan jasno urađen sistem. Ja
kad sam se bavio njima, kad sam ih izučavao, došto sam ih izučavao putem muzike, ovaj, ritmova i ovaj, toka, u stvari, njihove muzike, kako je to išlo. Oni imaju dosta tih bubnjeva i ovaj, što ti je karakteristično za konje, topot konja. Mm-hmm. Ovaj, pošto, mislim, koja je poenta imati bubanj u planini? Znaš, to, da. Mislim, znaš, to je ono, udari u zivu od planinu, razumeš, odbije se nazad i džabe. Ove, nego, oni su ti ustrojeni, to je po meni kristalno jasna struktura. Ti imaš u porodici sistem od starog oca, pa onda na sina, i svi su jedinstveni na porodičnom nivou. Tu se poštuje, brate, znači ti tu ne znam kako je sad, ali oni stari, ta njihov ovaj... Sigurno da, još nešto od tog sistema postoji. Nije mogao da se sruši za 10 godina. To... Pa nije, mada ga nagriza ovo moderno, znaš. Ono što niko nije uspio, Ameri će da uspio. Skratili su im suknje, sad će im skratiti i broj dece, doći će to sve na svoje, ali što ti kažeš, i našim starima je bolje bilo da su živjeli u jednom uređenom sistemu. Pa, zna se šta se radi kad si dete, zna se kad ideš u vojsku, ko te ženi i kako te ženi. Mnoge dileme životne su, da ne govorimo o tome da si ti pripadnik zajednice, ti se podređuješ zajednici, ali ti zajednica to vraća na drugi način, zaštitom, ti si u okviru zajednice, nisi prepušten sam sebi. Da, tačno, tako. Znači, oni su ti bukvalno, mislim, imaju obrise neke vrste gotovo savršene nacije, zato što kod njih je nacionalno jedino bitno, versko nije, pogotovo ideološko, partijsko također, nema nikakve veze. Podržani su od strane, ajde da kažemo, 4 najbitnija faktora ovde na Balkanu. Znači, imaš taj islamski faktor, pa onda imaš ovaj, malo ublaženi preko Turske, pa onda imaš Vatikan i Italiju, pa onda imaš Nemačku, pa imaš Englezi i Amerikanci na kraju. I onda, naravno, ovaj, tu imaš ove njihove proksije, recimo Bugare ili Hrvati isto, koji se jako dobro ovaj, sa njima ono, obožavaju. Tako da njih svi vole, obožavaju ih. Pogotovo u ovoj zapadno obaveštene službe. Znači, to je, ono, baš ih vole. Znaš, smatruju ih izrazito korisnim. Znači, imaš nekoga koji tako sluša, koji tako lako se prilagođava svemu. To što je Ac rekao da lako uči jezike, pa da, brate, znači, to ko sir, razumeš. Totalno su, ovaj, onako, baš su, ono, žilavi. I ekstremno, ovaj, kako se zove, narod koji je napravljen da preživljava. Adaptibilni. Pa nismo li mi takvi bili? Pa mi nismo, ali smo postali takvi. Mi smo se pretvorili od jedne isto, da kažem, u strukture, u jednu totalnu amorfnu masu koju svako može da oblikuje kako hoće, ako se rasteže, znaš, ako ide. Ja inače mislim da danas, da smo doterali dotle da svaki Srbin stoji sam pred istorijom. Ako razumeš šta hoću da kažem. Pa jeste, a to ti sad doveze opet na ovu priču o vladikama i ovaj, ono, oče naš sa onim tri... Sa 4 znaka Audija. Da. To ti je monašenje. To ti je monašenje, da svako gleda Boga za sebe. Znaš, pa ja ću se molim Bogu u Audiju, ja ću u Pajeru, ja ću u Maseratiju. Ali nema veze što sam ja u Maseratiju. Ja tu tražim Boga. Dobro, si traži ga, znaš. To ti je to, ne postoji struktura, svako gleda za sebe. Ove, i to ti dolazi odatle, znači sad, ili će Srpska pravoslavna crkva da se debelo zapita kojim je putem krenula i da li to baš tako mora, jer ovo kako je ona krenula, tu je kraj, brate, to za 20 godina neće postojati, iskreno. Vera će preživeti, ali crkva ne, jer ti, oni će sad krenuti maksimalno da biflaju te njihove dvorce, razumeš, pošto ko je učio istoriju umetnosti, ja ono kao jesam, ostali mi nešto malo u glavi i ove, recimo, zašto su pravoslavne crkve tako, imaju krugle te domove, domuse? One teže da Boga približe čoveku. I zato teže da, kako ti kažem, da spuste nebo na zemlju, da obože zemlju. Da, katedrala obrnuta. A kod katolika su one vitke i dugačke, jer teže da uzdignu čoveka ka Bogu. E, i ovaj... Kod pravoslavlja imaš taj problem zato što to približi, da teže da obože sve,
Zato recimo pravoslavni popovi idu i kade autoputeve, helikoptere, ne znam, sve onako. Do kladionica. Da, znaš, onako, otprilike da idu da teže do obožara. To ti, to stvara ozbiljan problem zato što kada ti spustiš, kada težiš da, da Boga spustiš, da ga približiš čoveku, ti ga na neki način obrnuto unižavaš. Znači, težiš da ga, da ga ono uprostiš da bi ga svako shvatio. I onda dobijaš to što dobijaš, dobijaš Deretiće, ne znam, onda ove Srbi narod najstariji, ne znam... One... Opet se na moju glavu sruči, nešto sam pominjao, Deretić je bio da li četvrtak, petak, šta se ne sruči na moju glavu i mailom i Facebookom i telefonom? Da, znači, to je to. I sve je nekako mistično, onako muljavo, ništa nije jasno, sve može da bude, sve je lični doživljaj i čuda. E, to, to. Ja, inače mislim da ljudi, Srbi nisu ljudi činjenica. Srbi pet para ne daju za činjenice, mi smo ljudi doktrine i istine. I kad sretneš na ulici, koliko puta si sreo ljude u životu svome, ti valjda imaš 40 godina, mora si dosta ljudi sretao. Vrlo i previše. E, da ti kažem, ja pre svega volim pravdu i istinu. A, principi. Da. Princip, a što znači pravda i istina? Postoje samo mogu činjenice, sve drugo je u tumačenjima. Pa da, da. E, i dokle god mi to, ovaj, kako se zove, ne sredimo u našoj glavi, a moramo da uradimo što pre, zato što vremena ostaje, ostalo jako malo. Baš jako malo. Zato što stvari se rapidno ubrzavaju i to neće izaći uopšte na dobro po nas. Baš, baš je loše. Znači, ja pratim Republiku Srpsku i Kosovo i Makedoniju i Ukrajinu, mislim sve. Ovaj, doduše manje sad nego pre, ali generalno držim oko. I preko forume, preko nekih kontakata, ovaj... što se kaže u strukturi, nije dobro. Uopšte nije dobro. Da te pitan, Dragane, ti imaš neki svoj blog, nezavisno, ne? Nemam, imao sam jedan pa su mi ga srušili. I, znači, upali su mi na blog, obrisali su mi i mail i nalog i sve. Dobro, zato što pitao me jedan slušalac gde možda nađe, ja sam ga putio na prevrat. Ovaj... Pa na prevratu sam sad tamo, kako se zoveš, i to sam zapustio. Mislim, ne možeš da stigneš da dušo ne možeš da... Ja znam, Dragoslav, ti ozbiljno zamera to, kaže. To je, pa Dragoslav mi ono već rekao, odvodio ajde, si se. Pa onda tri tačke, znaš, ovako, kad završiš ovaj. Ali trebalo bi sad da krene ponovo, kako se zove, vjerovatno ću pred kraj meseca izbaciti jedan tekst, a onda ću ponovo ko podmoricu na koja zagledam, zato što je veliki projekat, ide sad preko celog leta će se raditi. Tako da... Ne može, mi stvarno živimo ono ko radi, slabo stiže radi nešto drugo, to je, stvarno smo postali jednodimenzionalni. A ovo je još gore sad, pošto ti ovaj, totalno ti um ti zakupi, jer je ekstremno mentalno je kompleksno da se radi. To znači, kad dođeš ispražnjen si, ne možeš ništa drugo raditi. Da, mislim, ja bi bilo lakše da utovaram ugalj, razumeš, dva dana, nego da ono, nedelju dana ono, drndam ovde sa tim 3D-om i tim projektovanjima i te matematike, razumiješ, ono, brate, znači, mozak ti, ono... Ja, inače, ranije, kad me uvati nervoza dok sam živio na selu, uvatim kosu, izađem, latim po onoj travi i vrlo brzo mi se isprazni glava. Pa da, fizički rad je najbolji rad. Zato što možeš se odmoriš, ovako mentalno. Pa brineš, pa da li si ovo radio dobro, pa da li ovo, pa kad će, pa ovo, brate, znači, ono, uf. Ali dobro, mislim, trebalo bi da donese neki boljitak, znači, to sve. Tako da, to ti je to, mislim, opet, šta da kažem. Eto. Hvala ti, Draganče, čujemo se. Važi se, ajde, ćao ćeo. Uzdravlje, prijatno. Ja. Mila kaže, sve lav do lava, a glavnu reč vode hijene. Tako nekako mu dođe. Kaže, i kad vodiš razgovor uživo, kaže Mićo, preko live streama, rešite to da možda vidiš naša ritanja sa četa. Ma da, ali ne mogu, u ovom trenutku to stvarno ne mogu da uradim. Evo, Ševroleta malo prepomenuto, kaže, Vuja, German u Arilju 55. godine, aha, znam ja za to, gledao ja te automobile, pamtim ja Germana odlično. Dakle, veoma su, pa, vladika Danilo, prvo marčanski vikarni episkop, a kasnije budimski vladika, koji ovde počiva u ovom manastiru na Senjaku, da je blagoveštenski, ne znam kako se zove, ne mogu stvarno se setiti ovog trenutka. On je svuda išao pešice. Jer, kaže, nama su apostoli to ostavili da idemo pešice, da se ne vozimo kolima. Da se uopšte ne voze kolima, dakle, ne ono da retko koriste, nego da se uopšte ne voze kolima. Danas su to počeli pravdaju ono kao velike su parohije, pa parohije nikad manje nisu bile.
pocepali su zemlju, ne možeš pola sata voziš auto kroz istu parohiju. Priča. Kaže, da li se kao narod lako pretačemo u druge narode, pita Branko. Pa Branko, to je očigledno, to ne treba ti neki odgovor veliki, vidi se iz aviona. Čak ne toliko u druge narode, koliko u izmišljene narode. Nisu se Srbi pretopili u Grke, u Bugare, u Rumune, nego su se prebacili u nove nacije, nepostojeće, odnosno postojeće, danas već postojeće, ali u vreme kad su formirane, Srbi su činili meso tih nacija. To su, dakle, mi idemo lako, no pogledaj samo, evo, posljednji ti je primjer Montenegrina, evo, tamo Crnogorštine, od čega su nastali? Od čega su nastali? Kao priča o velikoj ovoj državnosti crnogorskoj i tako dalje i tako dalje. Ne sporim ja tu državnost, ja samo sporim nesrpski karakter te državnosti. Jer svaka crnogorska državnost do ove poslednje je bila pre svega srpska. Evo šta kaže kralj Nikola, piše 1908. godine, kaže, Crnogorci, ne očajavajte kao stijene naše, budite čvrsti u nadi, prolazno je današnje neodređeno stanje slobodnih delova srpskog naroda i za teški dana doći će bolji, srpsko će sunce ljepše sjati da svakojega Srbina bolje zagrije i osvjetli. Gde se tu pominju Montenegrin? Treba reći istinu, odnosno izreći činjenicu. Do ove državnosti poslednje, svaka druga je bila, crnogorska državnost je bila, svaka prethodna je bila srpska. Ali da se lako odrođujemo, pogledaj danas, više od polovine pravoslavnog življa u Crnoj Gori više nisu Srbi. Tako dođe takav moment. Lako se pokolebamo i kad se pojavi nešto, sad po različitim izgovorima, jedni kažu Crnogorci su vazda bili poseban narod, drugi kažu oni su derivat, poboljšanje srpskog naroda, pa zato neće srpski narod, jer su oni evoluirali i tako, sad su oni viši oblik i tako dalje, i tako dalje. Razne priče tu kolaju, ali u suštini, da, skloni smo otpadništvu, ali ne u korist drugih naroda, nego u korist novostvorenih naroda. To je zanimljivo. Eto, to je neka specifičnost srpska. Vlada kaže, Šipci jesu izdržljivi, ali u brdima, izgleda da su se sad malo precenili. Možda mi nećemo doživjeti naplatu tog njihovog zaloga koji ne mogu progutaju, ali to im sledi. U ravnici se cene neki drugi kvaliteti koje oni nemaju. Svaki razgovor, znaš, kad misliš o Šiptarima i uopšte o Balkanu i svemu tome. Šiptari imaju svoje etničke specifičnosti, ali način života je presudan na čovjekom, dakle način na koji živiš. Bez obzira da li si musliman, da li si Srbin, da li si Škotlanđanin, potpuno je svejedno. Ti živiš na određeni način, živiš po planinama, velike porodice, malo tla, večita borba za hranu, stočari uglavnom i tako dalje. I ti formiraš jedan kod koji je karakterističan za to podneblje. Dakle, ti ne možeš na planini živjeti kao u ravnici, baš me briga, bit će klope. Dakle, mora se potpuno drugačiji kod, zato svi brđani sveta liče jedni na drugi. I svi ravničari liče jedni na drugi. E sad, naš kod je razbijen tamo, u 19. veku je počelo da se raspada sa pojavom gradova i silaskom. Pretpostavljam da mnogi od vas imaju takav slučaj, čitava sela su se premestila. Ona koja su bila u brdu, sad su negde na nekom potoku, rečici, pored puta, čitava sela su u Srbiji nestala. Na taj način što su sišla, tako se kod mene kaže, zavično je sišla negde. Naravno, dođeš u dodir sa ono što mi zovemo civilizacija, zapravo zapadna kultura. Dođeš u dodir sa njom i ona počne polako te kljucka. I sad ti objasni da ti više deca nisu potrebna, su ti deca trošak ili danguba. Pa se u nekom trenutku u Srbiji smatralo, skoro do pre 10-20 godina se smatralo upravo tako, da je lud koji ima troje četvore dece. Šta će mu to? Danas je malo drugačije, malo strah zakucao na vrata da ćemo nestati, pa se to više i ne gleda tako ružno. Imate tu stalnu situaciju, dakle, da i Šiptarima su sad Amerikanci zakucali na vrata, sad i Šiptarke gledaju MTV i slične stvari. Pogledajte malo, vidjet ćete, u Prištini je noćni život kao i u Beogradu. Suknje su bar jednako kratke kao u Beogradu, a iz tih kratkih sukanja ne izlazi 10 dece.
izaći jedno dvoje koji ovde i to tako ide. Brđani su se premestili, to je proces koji smo mi prošli mnogo pre Šiptara, Brđani su se premestili u ono okruženje koje oni ne prepoznaju. I kad mu se prilagođavaju, prilagođavaju mu se ono najgorem. Dakle, on ne donosi sa brda radne navike kad siđe u ravnicu, jer ih i nema. Nema one radne navike koje ima ravničar. Beži. Brdo je takvo. Onaj u Vojvodini nikad nije morao se stidi da je prosti primitivan. A onaj u brdu se stavamo stideo što je prosti primitivan, siđe dole i onda postane Skorović par excellence. Onda je savršen Skorović. Ono što ravničar nikada ne može bude. Tako da, neće se ni Šiptar izvući iz obruča američkog. Vrlo lako će ih Amerikanci u narednih 20-30 godina uzeti, razbiće im porodičnu organizaciju, razbiće im plemensku strukturu. Ne tako brzo, ali mnogo će godina prolaziti i oni će malo pomalo postanu i sami, kao što smo mi danas, ono, razbijeni i čudiće se svojim rođacima sa sela koji imaju petoro dece i tako. Kad nestane, kaže Dragan, čovek u ljudima, nestane i država u građanima. Ja moram da priznam, Dragane, naravno da si u pravu, nego ja više uopšte ne mogu nađe sadržaj za pojam države u Srbiji. Ja shvatam državu još samo kao državni aparat. Ja uopšte više nemam onu metafizičku crtu države koja je kod Srba kao nešto lebdela ovde nad društvom. Ja samo vidim, imam surovi, hladni činovnički aparat. To je još jedino država. Tako da nije čudo što je država nestala iz nas, nestali smo i mi iz nje, pet para za nas ne daje. Nije država tu, kako kaže Vučić, da vama nađe posao. Nije država tu da vama plaća zdravstvene usluge. Nije država tu da plaća školovanje. Nije država tu... Čekaj bre, a šta će nam? Da bi vi primali plate? Dakle, ja uopšte ne mogu nađem sadržaj za pojam države u Srbiji danas. I na kraju kraja, ja tako mislim, narod nije dužan da večito podmeće leđa za državu koja ga šikanira. I da sad on nosi tu negde u duši, voli tu državu i tako dalje, a država ga jašika kao magare. Tako da, ne znam. Kaže, Branko, hoće li nas izbaviti braća Crnogorci? Vidi maturanti u pljevljima peve u Kosovu, to i nije za čuđenje. Ono što je interesantno, to je da ne postoji suprotstavljena ekipa među decom, već im je suprotno od njih sistem država i to se ne može ugušiti, samo može da jača. Treba im pomoći na svaki mogući način. Ja to isto mislim. Pokazalo se da je opozicija u Crnoj Gori zrelija, iako sam imao ozbiljne primedbe na nju, imam i danas, da je kudi kamo zrelija i kako bi rekao, nacionalno svesnija od ove naše opozicije ovde. Naša opozicija samo gleda se utrpa nekome ko ima pare. Boga mi je ovi iz Demokratskog fronta ostadoše čvrsti. I mislim da će vreme da ih nagradi za to, ne možda za 6 meseci ili godinu dana, ali svakako će ih nagraditi za to. Tačno je, decu nisu, na njih nisu skočili neki učnjaci Montenegrini, nego je direktor pozvao policiju. Kakve veze policija ima sa pevanjem pesme o Kosovu, to nikako ne mogu da shvatim. Dakle, uopšte ne mogu shvatim, kako pevaš neku pesmu, onda dođe policija, kakav je taj direktor, šta on drži u glavi, kako je njemu svet strukturiran, to je veoma ozbiljno pitanje. To mora da je jedan, kako kažem, vrlo ređav čovek kad može to sebi da dozvoli da tako radi. Da decu, mislim, ono šikanira na taj način, ne znam, meni je to nepojamno. Pre 70 godina, ali tako, onaj profesor u Kragujevcu nije hteo da napusti decu, umro je s njima na streljanju. A ovo je zvao policiju da maltretira njegove učenike. Bruka i sramota. I tačno je, sistem stoji protiv njih. Mićo kaže, slušao sam tvoj razgovor sa Acom danas i nešto kontam. Nakon povlačenja naše vojske i policije sa Kosmeta, celo Kosovo i Metohija je podeljeno na interesne zone. Američku, britansku, nemačku, italijansku. Ko koji resurs zacepi, tako su i podelili. Ostaće tu dok kao paraziti sve ne isisaju. Ili dok se ne promeni odnos snaga u svetu, dok se ne obnovi vaskoliko srpstvo i država Srbija. A dotle, ako pod ovim, kao što je premijer preživimo, jel da? Pazi, preživjeli smo i pod Turcima i preživjeli smo mnogi okupacije, nesreće, bolesti, ratove, svašta smo preživjeli. Ali uvek ostaje sveža, možda sam dosadan, ali treba to pominjati često. Ona izjava Cicerona da jedan narod može preživjeti sve sem unutrašnju izdaju. I zbog toga treba se plašimo. Dakle, uopšte se ne sekiram, imao bi drugu vrstu brige da ovde sad vršljaju tuđi transporteri, oklopni, tenkovi, ne znam, vojska. Imao bi brigu za neposredno da me ne roknu.
ali bi mi lakše bilo na neki način. Ovako, kad radiš sa, kad se radi s petom kolonom, sam sebi postaješ neprijatelj. I onda je to vrlo teško razmrsiti. I mislim da je to put u propast jednog naroda. Srpski narod u ovom trenutku nije u stanju da napravi jasnu razliku između okupacije i slobode. To se videlo na ovim izborima kad su ljudi agitovali da se ide na okupacione izbore. Znači njima uopšte okupacija ne smeta. Ajde oni stari, oni idu po refleksu, ali mladi ljudi, njima uopšte ne smeta okupacija. Ok, okupacija, ajmo na izbore. Da izaberemo. Šta da izaberemo pod okupacijom? Dakle, pokazuje koliko uopšte više ne kapiramo svet u kome živimo, ne kapiramo te stvari i verovatno ćemo gadno morati da platimo zbog toga. Uopšte ne prepoznajemo prijatelje i neprijatelje. Možda je rešenje, no, mislim, nisam ni ja gospodar rešenja, nego prosto jedno od rešenja je svakako to da se političke ili bar neka ono patriotska priča u Srbiji, kako god se ona zvala, ne mora čak se zove patriotska, da se uspostavi na potpuno drugim načelima od ovih koje su do sad vladala. Potpuno drugačije načela moraju da vladaju. Mora bude kvalitativno novo. Ne kvantitativno, kao mi imamo 100.000, mi imamo 200.000, to ne znači ništa. Kvalitet je nestao. I mi nemamo kvalitativno drugačiju, da ne kažem samo opoziciju, nego nemamo kvalitativno drugačije političke činioce. Kako se ko uplete u politiku, tako se on uplete u sve ovo. Ajmo na izbore, ajmo da ćapimo 5%, ajmo ovo, ajmo ono. Bruka. Bruka. To je opadajuće osjećanje politike kod naroda, čak nije toliko strašno, ali opadajuće osjećanje politike kod onih koji hoće se bave politikom je tragedija. To je ozbiljna tragedija. Zašto se baviš politikom ako nemaš minimalnu čvrstinu i minimalno razumevanje politike? Dakle, kad nemaš razumevanje politike, kad ne znaš kako to da radiš, onda je prirodna stvar da će ti novac pre ili kasnije dovoditi. Između tebe i novca stoji tanko znanje, tanko razumevanje, slaba leđa i naravno kad se pojavi novac potopite. To je prirodan proces, ja ne kažem da iko ušao sa namerom da tresne pare. Ne, sad kao ja ulazim u politiku, ne stvarno ulazi dobronamerno, kao eto, i onda sad ćemo mi promeniti Srbiju, na kraju promene jedino sebe. To tako funkcioniš. Kaže Ilija, da se nadovežem, samo trenutak i kod jedan početak poruke, da se nadovežem na pitanje slušalaca da li se lako pretačemo u druge narode. Juče sam bio do grada sa društvom, svi listom nastoje da odu odavde, imaju vrlo posprdan i meni duboko poražavajući odnos prema srpstvu. To mi posebno teško pada. Devojke sve listom žele napolje, šta više nastoje da se udaju za strance. Simptomatičan je slučaj jedne moje drugarice, inače sa sela koja privatno stanuje u Beogradu, nastoji da što pre zapali odavde, pljuje po Srbiji i tako dalje. Nema više razlike među ruralne i urbane sredine. Zaista teška vremena. Šta mislite, hoćemo li opstati? Činjenice govore da nećemo, pozdrav. Ma, opstaćemo, samo je pitanje cene koje ćemo... Kako nećemo opstati? Ma, videli smo leđa i jačima i većima, nego... Pitanje je cene koje ćemo platiti. Jer opstaćemo, ali šta ako ne opstanemo kao Srbi, ako opstanemo kao građani? Kakva je to onda pobjeda? A opet sa druge strane, ovo što kažu, udaju se za strance. To je samo jedan korak dalje od onoga. Seoska devojka su davala za mladića iz grada. Sljedeći korak je devojka iz grada za čovjeka iz inostranstva. To je prirodna, isti je mehanizam. Dakle, samo jednu generaciju kasnije. To je tako. Hoće da odu u inostranstvo, hoće da očekuje nekog boljeg života, što i normalno, žena teži sigurnosti. Kad već ne može da ima mužjaka pored sebe, jer današnja srpska omladina generalno nije nešto mužjačka, nego je onako više rozekošuljačka, na kraju šta će žena? Kad već ne može da ima muškarca pored sebe, daj da ima makar materijalnu sigurnost. To žene čak i ne nose kao jasnu misao u glavi, nije to sad kao nešto promišljeno, nego prosto ona teži nekoj vrsti sigurnosti, pa sad ovako ili onako. Branko kaže, opozicija u Republici Srpskoj na protestima puštala Disovu pesmu Naši dani. E sad sam se rasplakao živo. Ta opozicija tamo bolje da je puštala neke američke ili ne znam kakve kompozicije, jer ona je odatle inspirisana. Kakve veze ima tamošnja opozicija sa Disom? Tačno je, ja sam potpuno svestan toga da Dodik nije siromašniji posle politike nego pre politike, a nikakvu dilemu nema. Samo sam i grdno varaju ako misle da će ovi Bosić i Tadić, ovi
da budu siromašni političari. Tu se braća iz Srpske opasno varaju ako misle da je zavada nastala oko plena. To da, kaži Drtu da, Draganu, jeli, da sa našim preduzetnicima može da izađe na kraj bez stresa samo ako spusti cenu sopstvene usluge. Ostalo je nebitno i pozdravi ga. Evo, Dragane, ako si tu čuo si, tačno. Radi džabe i bit ćeš im makar simpatičan. Neće ti i dalje voleti, ali bit ćeš simpatičan ako radiš džabe. Reci da si veoma srećan što ste još dali posao i to je to. Tako da. Aha. Dobro, kaže Branko, jedno od rešenja je bilo ono što su bile Dveri u periodu 2008. do izlaska na prve izbore. Može se sistem lepo bušiti sa te pozicije. Možda više nisu izdržali. Kasnije, kad sam razmišljao o tome, važi uvek ona posledica. Ako smo pali, bili smo padu skloni. Primetio sam i sam sam primetio neke tendencije tamo, već od 2014. vrlo snažno su probile tendencije da se reši materijalni položaj organizacije. I to je tako. Ne kažem da je čak i u tom trenutku da je bilo važno da se samo napuni šlajpik, nego se reši materijalni položaj organizacije i na kraju se uvek završi tako što se reše lični problemi. Mala, hoćemo pustiti neku pesmicu pa da ja malo odmorim, a? Predlažeš li to? Dobro, evo, Nikolina predlaže pauzu, sa vama sam ponovo za dužinu jedne pljuge. Vraćamo se u Gnev Srbije, kaže Gordan, pozdrav, Milane, sudeći po dužini pauze, sigurno motaš rezani duan, ne pušiš fabrijske cigarete. Ma mi smo ti svi ovdje sirotinja, nema pare za cigare, nego zapalimo jednu pa pušimo svi. To tako i... dakle, šta sam još teo da podelim sa vama od ovih vesti pa se rastajemo, kaže Milorad Dodik, ako je Hrvatska mera puta Srbije u Evropsku uniju, onda jadna Evropska unija. Istina, ako je Hrvatska ta merka koju treba preskočimo, jadna Evropska unija, ali jadna i Srbija. Neće to Dodik da kaže, ali tako jeste. Pred Višnjim sudom u Beogradu nastavlja se postupak za rehabilitaciju Milana Nedića, kaže zatim u Kruševcu direktor izbacio gej aktivisti iz kulturnog centra, kaže bežite, nije mesto ovde. Ovo je neko lice koje ja poznajem od nekud, ne mogu se setim, tačno znam čovjeka, znam u facu što kaže, izbacio gej aktivisti iz kulturnog centra, to će skupo platiti. To sam potpuno sigurno da će skupo platiti takvo ponašanje. Informer kaže Putinovo dramatično upozorenje, Amerikanci će pokušati da sruše vlast u Srbiji i Crnoj Gori. Amerikanci ne moraju, to je ono što promiče svima u cijeloj ovoj priči, a što se spinuje od nekih ozbiljnih srpskih novinara priča, Amerikanci ne moraju ovu vlast da obaraju putem nemira. Oni mogu da obore za 15 minuta, bez ikakvih problema. Samo dovoljno kažu idite s vlasti, da vam ne premogu. Oni će sami otići. Kao Tadić. Uopšte nisu potrebni nemiri. Cela priča se forsira, po mom mišljenju, iz jednog vrlo jednostavnog razloga, ne bi li se oko Vučića zbila ekipa. Odnosno, da bi se u nekom trenutku reklo Vučić, narodu, vidi, možda Vučić nije baš najbolji na svetu, ali oće ga ruše i ovo, treba sad da mu pružimo podršku. To je intencija ovakvih priča. Znači, sve priče se tempiraju. Amerikanci ko hoće nemire negde, mogu da ih izazovu kad hoće, ali Vučić definitivno nije rešenje za Srbiju. Ne kažem da će to biti onaj ko dođe posle njega. Može ovako desiti da on još gore od Vučića. Niti to treba da nam bude argument da čuvamo Vučića, dakle, to što će doći gore od njega ne treba bude argument da ga čuvamo, to je podmetnuta dilema zapravo. Niti treba navijamo za to ko će doći. Međutim, Srbi će po pravilu odmah da se svrstaju, ne mogu da drže distancu prema tome. Da li podržati Vučića ako Amerikanci krenu ga ruše? Ne. Da li podržati Vučića u miru? Ne, brate. Zašto? Da li podržati nekog drugog u demonstraciji? Ne, brate, ni njih. Zašto mora se podržava bilo ko? Zašto moramo se svrstavati? Kad se dve iste ekipe tuku, šta to nas briga? Mi kao narod nema veze s tim. Nek se ekipe tamo ako će se iskrve, kako god dođe. Nas to ne treba da interesuje. Prosto je to tako, između Kurte i Murte, šta nas briga ko će pobediti? Očigledno, ako hoćemo da sklonimo i Kurtu i Murtu, morat ćemo nađemo potpuno drugi način da rešavamo taj problem, a ne da se svrstavamo s Kurtu ili Murtu.
mada je to nauka koju zadugo mi nećemo razumeti prosto. Prosto tako ide. Nikola kaže, veliki pozdrav za sve, posebno za puštača pesama. Mi nemamo mi imamo puštačicu pesama. Imamo puštačicu pesama, pušta ove tri pesme, odlično pušta. Makedonsko devojče, onda ono, šta beše još? Ajde Zare da žalimo i to. Valjda su do sad ožalili, više dve i po godine slušam tu pesmu ovde, valjda su ožalili. Još od onog vremena početku kad smo to stalno slušali. Evergreen. Milančev oči poslednjih izbora premijer je zamolio policiju da ne saopštava ime ubica one pevačice, već da sačekaju ponedeljak. Koji ponedeljak? Pa neki ponedeljak. Kao da je sad poslednji ponedeljak. Nema veze. Koji za Ranka Panića, čovjek ubijen 2000... koje beše, 2008. ili tako i 2006. Ubijena, evo ga, 2016. Samo što nisu otkrili ubicu, polako, ima vremena, nije za vrat, što kaže. Neće ništa se desiti. E, našao sam što jedan interesantan ovaj klip. Hoće pustiš Nikolina ovaj sastanak Vadikala sa Tomom Nikolićem. 30-sekundni sastanak bivših prijatelja. Je li radi ovo uopšte? Čekaj. Izgleda radi, ajde. Dakle, sastanak je trajao oko 30 sekundi, oni su to mi rekli, a onda je Toma njima rekao, onako kao u sedelice kad sednu na kafu, pa kad pričaju o dečacima, kaže ja sam njemu rekla, onda on meni rekao, onda sam ja njemu rekla, onda on meni rekao, samo što je bilo nešto kraće, 30 sekundi, pitali su ga nešto oko diplome, on se tu smrtno uvredio, ko sme u diplomu da mu dira, on se školovao s mukom da bi ga sad neko oko toga zezao, i to se tako završi za 30 sekundi. Sad šta je interesantna stvar, ovi isti koji mu danas skaču na kičmu, ne branim tomu, naravno ne pada mi na pamet, nego ovi isti koji mu danas skaču na kičmu, koliko juče su nosili cipele na pertle kad se sretnu s njim do 2008. godine. Čudni smo mi ljudi. Ali dobro, šta se radi, to tako valjda mora da bude. Prosto, ono što je simptomatično da Vojvoda nije hteo da ode kod Tome Nikolića. Za sve ove mesece od kako je ovde, zapravo to je već više od godine kako je Voja ovde u Srbiji, ja sam stekao utisak da jedva čeka da vidi Tomu Nikolića negde pa da ga pocepa ko novine. Kad je bila prilika da se vidi s Tomom Nikolićem, njemu nešto ga bolo stomak ili šta je bilo, nije mogao da dođe. I to tako, tipična srpska priča. Dođi da ti ja pokažem, evo, kaže, ne diraju Nikolinu, to je sad kao neka nova parola, kao ne diraju Nikolinu. Ovo ću zapamtiti, ono. Imaćeš posla sa mojom omladinom. Izlazi ti tamo ljubimica nekih krugova na zapadu. Ovo je jedna moja prijateljica koja živi u Švajcarskoj, pa izgleda tamo imaš simpatizere na zapadu zbog ove vrste muzike. To ćemo morati preispitati. Zašto te recimo ne hvali niko iz Rusije? Mi smo bili patriotski orijentisani, znači prema Rusiji. Zašto Putin za tebe recimo nikad nije rekao da si dobra tonska snimačica, nego samo ljudi sa zapada to kažu? Zašto se ruska ambasada nikad nije zauzela za tebe? To, a šta radi srpska posla? To tako valjda mora bude. Kaže Mićo, Jovanovićka sa Šarovićem traži ostavku Tome diplome da bi njihov vojvoda konkurisao i da bude glavni sa sinom Alekom. Pustite forum. Dakle, prvo Voja je junački izbegao se sastane sa Tomom Nikolićem, eto bila je izvanredna prilika. Nije nemoguće da je pre toga već bilo neko šunjanje, ono kao ako dođe Voja neću primim i ovo, pošto je Tomo u jednom trenutku počeo da eskivira te konsultacije, kao ne mora baš sa svima da se konsultuje i tako dalje, očigledno je mislio na Šešelja i onda su napravili neki kompromis. Obojica onako hrabri i beskompromisni su pobegli jedan od drugog, što je normalno. Ali ajde, šta radiš?
juče pričam sa jednim radikalom, pa kažem, kad će jednom da padnu one rakete na Avijano, što smo ih ispalili 99. po vojnom naređenju, kad će jednom da padnu na Avijano, putuju već 17 godina, da li obilaze oko Saturna ili šta. Dva odbornika Srpske radikalne stranke pomogla su Srpskoj naprednoj stranci da imaju većinu u lokalnom parlamentu u glavnom gradu Facebooka u Lajkovcu, 35 odbornika i formiraju vlast. Socijalisti, demokrati, DSS, Dveri i SRS su tvrdili da će oni formirati vlast. Dakle, demokrate, Dveri, SRS i socijalisti sa ukupno 1835 mandata, o čemu je potpisan i koalicijni sporazum, ali usledio dolazak Vojislava Šešelja u Lajkovac i situacija se promenila dan uoči sinoćne konstitutivne sednice. Ja mislim da sad već i deca po vrtićima znaju da Srpska radikalna stranka na lokalu ostavlja svima slobodu da idu sa kim hoće i tako dalje i tako dalje, ko bajagim. Dakle, ona priča, što stalno ponavljam, da se sve te lokalne koalicije diktiraju centrala, a da se posle objašnjavaju kao svako ima slobodu da formira s kim hoće, su najobičnija, ono, kako bih rekao, to je muljanje najstrašnije. Svi vrlo dobro znaju da bez centrale niko nikad nije sklopio, bez dozvole centrale nije sklopio sporazum sa bilo kim. Uvek je iz centrale. Samo što se simulira, ono kao imaju pravo, slobodno oni i tako da, šta slobodno? U srpskom partijskom životu nešto slobodno, nešto što šef nije odobrio, pa to je nemoguće, to kod nas tako ne biva. Neša kaže, pitaj Rajk, zašto nije hteo se vidi sa Nikolićem, ona će lepo ti objasni. Pa Šešelj je vaga, on ne može da... Kaže, rasejanje za Nikolinu, pozdrav iz Čikaga. Evo, sad Nikolina dobija pozdrave iz Čikaga. Da. Najveći pedofilski grad na svetu, kao Čikago. Žikica kaže, Milane, to su ruski ljudi sa zapada. Tako je. Tako je. Bila je još jedna emisija Gnev Srbije, sutra sam samo u redovnom terminu od pola 12 časovnika, ostavljam vas sad da nastavite ovu pesmu Makedonsko devojče, sad će nastavak pesme. Kao prvo je bila lepa, pa se onda udala, pa je napravila čoveka od svog muža, pa je on nju propastio, našu mlađu i tako, to kao španska serija, ove pesme narodne. Evo, obe su mrke, ova jedna bulji u ekran, ona druga tamo, rastaju i umnjak, budi Bog s nama, šta neće glava da nam pati sve ovde. Dakle, ostanite u dobrom zdravlju do sutra u pola 12. Prijatno.